Jorgovan je tada bio u cvetu. Bilo je drugog dana po Đurđevdanu. Krinka se vratila iz kancelarije. Obukla je svoju elegantnu haljinu od krep satena. Bila je u njoj tako vitka, graciozna. Njena plava i svetla kosa imala je još lepši sjaj uz ovu crnu materiju. Kroz izrez se vidjela nežna belina njenog vrata. Iz rukava su joj izvirivale male bele ruke. Nekoliko dana provedenih kod Lola i Žarka dali su nežno rumenilo njenim obrazima. Oči su joj postale još plavlje i lepše. Nosila je veliki buket jorgovana nabranog u bašti i nameštila ga u vazu. Čekala je mamu. Ona je otišla na neke patarice, rekavši da će doći u 6:30 da zajedno odu na drugu slavu kod njihove rodbine. Evo mame, baš je tačno. Čula je korake u trpezariji, okrenuta leđima, nameštala je grančice jorgovana i govorila: "Ti si došla, mamice, baš si tačna. Evo, samo da namestim ovaj jorgovan, što je divan." Niko nije odgovarao. Ona se okrete. Nešto strašno pogodi je u mozak i srce. Ona se nasloni o sto i pridrža rukama. Bleda kao vosak, gledala je. Gledala, jel to obmana? Jel to živo biće? On, njegove oči, one velike tamne oči, tako tople, sjajne, Dubravkove oči. Gledaju je netremice uzbuđeno, široko otvorene, smeše se na nju. Te oči su žive, to je on, njen Dubravko. Htjela je da krikne, da mu poleti, ali nešto ju je davilo, stezalo, prikovalo za mesto. Kao u snu kad se nešto krupno proživljava i nešto sputava i ne dopušta ni krik ni pokret. Ona se otimala, osjećala je kako nestaje, kako leti. Leti i tako leteći čula je reči, slatke zanosne reči. Kriniću, mala moja ljubavi, slatka moja mala verenice, došao sam. Magla je prekrila njene oči i ona se sruši na pod. Dubravko kriknu, polete, dohvati je u naručje, pritisnu na grudi. Ljubavi, ljubavi moja, jedina moja devojčice, osvesti se, pogledaj me, ja sam došao, više se nikad nećemo rastaviti. Kriniću, mala moja. Ali ona nije otvarala oči, bila je bleda kao smrt. Izbezumljen od bola i ljubavi, on je pritiskivao na grudi. Ljubio je obraze, ustanca, oči, lepe, plave, zaklopljene oči. Šaputao joj strasne reči, ali ni poljupci, ni šapat. Ništa nije moglo da je osvesti. Ona je ležala na njegovim rukama, nepomična, opuštena, bleda, bez života. Užasnut od njene nepodobnosti, on je spustio na divan jurnu u drugu sobu vičući: "Gospođo, gospođo!" Niko se nije odazivao. On ulete u predsoblje, ostavu u kuhinju. "Ima li koga u kući?" vikao je. "Gospođo Lolo, brže!" Spazio je bokal i čašu na stolu u kuhinji i dohvati čašu sa vodom. Ulete u sobu i prinese čašu Krinkinim ustima, ali ona su bila stisnuta. Kao lud on jauknu. Iza njega se na jednom začu vrisak. "Kuku, štaj, vi ste je ubili!" jauknu njena majka. "Gospođo, brže, lekara, pala je u nesvest kad sam naišao. Imate li telefon? Zovite lekara." "Ona umire," jauknula je mati. "Zar ne vidite da umire?" "Lekara, gospođo, trčite. Ja ne znam gdje da ga nađem." Mati polete, saplete se i podigavši se izlete u dvorište. Dubravko je podigao Krinkinu glavu, trljao joj slepočnice. Oslušno je srce. Još je kucalo. "Zar da te ja ubijem? Pogledaj me, slatki Kriniću. Mala moja, otvori svoje lepe očice." "Poludeću," mati ulete. "Sad će doktor kad dođe. Tu je do naše kuće. Da joj stavim sirće pod nos." Jedva ga nađe. Ruke su joj se tresle i sve vreme je kukala. Doktorka se pojavi. "Gospođice, naša Krinka će umreti." "Umirite se, umirite se, gospođo," govorila je doktorka sa blagim osmehom. "Pogledat ću joj najpre srce." Posle nekoliko trenutaka lekarka podiže glavu. "Ne bojte se, srce je sasvim dobro. Ovo je živčani napad. Mora da ju je nešto jako potreslo."
Mati se sruši na stolicu. Dubravko je stajao kao ukopan, sav bled, pritisnu rukama čelo. Ovako nešto nikad nisam doživao. On priđe divanu na kome je Krinka ležala. Gledao ju je sa očajanjem. Treba li kakav lek, gospođice? Ništa nije potrebno. Prepisat ću joj za svaki slučaj kapsule za umirenje. Ali ona ne dolazi svesti, pitao je uplašeno mladić. Ona može da ostane u nesvesti 2-3 i više sati. Neka je, posle će da zaspi. Nema opasnosti. A da li će se sutra osvestiti? Možda će još malo biti u polusvesnom stanju, ali je morate čuvati od ponovnog potresa, jer bi se moglo isto ponoviti kao sada. Treba da se sasvim umiri i osvesti. Trebalo bi je smestiti u postelju da mirno leži. Sad ću ja razmestiti sofu u njenoj devoječkoj sobici. Ona je do dvorišta, tamo je tišina. Slatko moje dete, jao što sam se uplašila. Kako se to desilo, gospodine? Ja sam ušao u ovu sobu, a ona je bila tamo u drugoj. Nameštala je cveće u vazu. Mislila je da ste vi, okrenula se i kako me je ugledala, srušila se. Znam šta ju je potreslo. Nekakva zla slutnja obuze Dubravka, ali nije smeo ništa da pita. Da li je Krinka još devojka? Steže ruke i zari nokte u mesu. Mati ode da namesti postelju. Vratila se ubrzo. Ne prenesemo. Ja ću je sam preneti. Dubravko je uzeo naručje. Bila je topla, vitka i on se seti kako ju je onda na moru iznao iz čamca. Tada ju je isto ovako nosio i spasao joj život, a danas ju je mogao ubiti. Njena lepa glavica naslanjala mu se na grudi. On je gledao i šaputao. Slatka moja mala, više nikad nećeš patiti. Koliko ja tebe volim, da li si me ti zaboravila? Da joj skinemo haljinu, gospođice. Dubravko izađe dok su je slačili. Lekarka pomože majici. Jao i hvala vam, gospođice, što ste odmah dotrčali. Uvek govorim da ste vi jedinstveni lekar. Da ste i sestra i majka bolesniku. To je naša dužnost. Možete, gospodine, da uđete, zovnu mati Dubravka. Krinka je ležala na belim jastucima. Plava kosa bila ju je rasuta u kovrđavom neredu. Kroz otvor plave spavačice video ju se blistavo beli vrat. Male, lepe ruke ležale su nepomično na plavom svilenom pokrivaču. Plavetnilo sobe i abažura svoju je obavijalo. U tom plavetnilu ona je ličila na neku malu začaranu vilu koja je zaspala. Mladić teško uzdahnu. Njegove divne velike oči bile su pune očaja. Gledao je malu plavu devojčicu za kojom je tugovao i ludeo i dan i noć. Ako ste vi, gospodine, bili uzrok njenom nervnom napadu, onda ona ne sme da vas vidi dok se sasvim ne osvesti, primeti lekarka. Da, da, znam, sklonit ću se. Sada vas ne bi odmah ni poznalo. On sede u kraj na jednu belu fotelju. Gledao je fini profil svoje mlade verenice. On nikad neće doći, otaže se sa Krinkinih usana. Ona dolazi k svesti, gospođice, šapnu mati lekarki. Ne, ona bunca. Zašto bunca, je li to opasno? Nije, umiri lekarka majku onom lekarskom prisebnošću koja uliva povjerenje onima što pate. Zaboravio me je, ču se opet tiho bolno sa Krinkinih usana. Dubravko, ja te volim. Velike mrke, oči mladićeve upijale su se u njen lepi profil, a svaka njena reč pogađala ga je u srce. U sobi je bilo tiho kao kraj bolesnika. Osjećao se samo miris Jorgovana. Neću za šerifa da se udam, ne volim ga. Mladić steže rukom naslon fotelje. Plave suze, plave suze. Iz njenog grla kao da se oteže krcanje. Ona plače, uplaši se mati. Izgleda da se setila nečega što ju je mučilo i što je stvaralo bol, objasni lekarka. Ni jednog pisma. Dubravko, dođi. Mladić je pokrio oči rukom. Kako su mu bile teške ove reči. U svesnom stanju od jednog bića to je teško čuti.
a u nesvesnom još strašnije. Izvlačilo se iz srca ono tajanstveno, bez kontrole razuma. Izgovarane su najtanje misli i svaka misao je bila teški bol i prekor. Kako je bio svirep u svojoj gordosti i ljubomori. Mučio je i sebe i nju, zaboravljajući na svu osjećajnost ovog finog plavog deteta. Lola je srećna, Žarko je dobar. Neću za tog inženjera, ne volim ga. Čekat ću Dubravka. Neću mama da se udam. Brat, on je moj brat, Dubravko. Mladićeve oči, zamućene bolom i suzama, gledale su to plavo besvesno stvorenje, ne razumevajući o čemu to govori. Mati teško uzdahnu, shvatajući zašto je došlo do ovog njenog nervnog napada. Ja ga volim, a on je moj brat. Te besvesne reči ispuniše užas mladića. Htede da nešto zapitam, ali nije smeo ni reč da izusti. Vi ste moja plava verenica, prsten čuvam, a on se oženio Amerikankom, bogata, ja sam sirota, kucam ceo dan na mašini. Opet joj se otrže jecanje. Mati zagnjuri lice u maramicu. U očajanju mladić je stezao svoje čelo. Prsti mu se ovlažiše od suza. Plakao je. Sati su prolazili. Svi su bili nepomični. Buncanje se stišalo. Ne govori više, tiho izusti mati. Zaspala je. Je li to dobro, gospodice? Dobro, ona će sada spava. Nema opasnosti. Sada nema. Ostavite je neka spava. Ja idem. Sutra ujutru ću opet doći. Molim vas, gospođice, dođite, zamoli je mladić, rukujući se sa njom. Divna je ova lekarka, Slovenka. Tako je iskusan lekar. Svi je pacijenti vole. Ona više besplatno leči nego za novac. Neka krajinića neka spava. Ovo je bilo strašno. Hodite u trpezariju. Vrata njene sobe neka budu otvorene. Dubravkove oči su još uvek gledale ovo divno plavo stvorenje, nepomično i kao u plavičestoj magli. Bila je lepa kao sad. Oh, mi smo mnogo prepatili, gospodine. Zašto ste vi u crnini? I Krinka je u crnini. Ne vidim gospođu Lolu. Zar vi ne znate za našu nesreću? Kakvu nesreću? Pa moj muž, njihov otac je umro. Kad je umro? Bože, vi ništa ne znate. A mi smo još na Rabu dobili telegram da odmah krenemo da je bolestan. A on je tada već bio mrtav. Odmah smo ujutru krenuli. Krinka se nije videla sa vama da vam to kaže. Dubravko je ukočeno gledao Krinkinu majku. Vi ste zato otišli sa Raba. A ja, šta sam sve mislio? On sede na divan i gnevno zavuče prste u kosu. Bilo mu je došlo da samom sebi čupa kose. Šta ste vi mislili? Mislio sam da je Krinka otputovala sa šerifom. I zbog toga joj niste pisali. Da, bio sam ljubomoran i patio sam strašno. Mislio sam da se u životu nikad ne može naći iskrena devojka koja voli. A šta je bilo sa gospođom Lolom? Ona se udala za veleposednika Žarka Gavrilovića. Vi ga znate? Za njega, zbilja, to je vrlo simpatičan čovjek. Vrlo je srećna. A ja sam ostala sa mojom malom Krinkom. Gospođo, vi možda ne znate koliko ja nju volim. Ja sam patio isto toliko koliko i ona. Ali egoizam muškarca je svirep i njegova muška gordost. Došao sam sada da ostvarim ono za čim sam čeznuo. Ja volim Krinku. Jel ona slobodna? Nije li se slučajno udala? Malo čas me je presjetila ta pomisao. Hoćete li odobriti naš brak ako je slobodna? Mati ga sa užasom pogleda. Zašto ste došli, gospodine? Kamo sreće da se više nikad niste pojavili. To bi bilo bolje, a ovako može da bude još veća nesreća. Zašto nesreća? Šta sam učinio? Smatrate li da sam nedostojan Krinke? Ne mislim to, Bože, sačuvaj. Ali vi ništa, ništa ne znate, gospodine. Ima jedna velika tajna, ona sprečava vaš brak. Vi nikad ne možete biti muž i žena.
Mladić se diže gledajući sa strahom ovu ženu. O čemu to ona govori? Kakva tajna, gospođo? Ja to moram da znam. Preklinjem vas, recite mi. Reći ću vam, gospodine, moram da vam kažem. Izgleda da ste vi i Krinka, brat i sestra. Tamne mladićeve oči postadoše veće. Nekoliko trenutaka gledao je ovu ženu sa onom istom jezom koju je maločas osjetio. Učinilo mu se da ova žena bunca, da ju je potres pomutio um. Ja i Krinka, brat i sestra, muklo mu se otkide. Šta to čujem? Šta vi to govorite, gospođo? Vi mislite da sam luda, gospodine, i da govorim bez veze? Ne, sasvim sam pri svesti. Dobro, gospođo, govorio je mladić sav uzbuđen. Ako smo ja i Krinka, brat i sestra, onda ste vi bili žena mog oca. Ali jeste li ga uopšte poznavali? Niti sam ja vašeg oca poznavala, niti vaš otac mene. Ovde se radi o drugoj tajni. Govorite, preklinjem vas, čini mi se da ću poludeti. Ja ne znam šta je ovo. Evo šta je, ja vam moram reći sve. Krinka nije moje dete, ja je nisam rodila. Ona je nahoče. Našli smo je jednog dana u našem dvorištu, malu od 2 meseca. Ali mi smo je usvojili i voleli kao rođeno dete. Mladić je nervozno provlačio prste kroz kosu. Pa ko su njen otac i mati, da nije moj otac? Njena mati je ona gospođa sa crvenom kosom sa Raba. Ona je došla, sve nam ispričala i po njenom pričanju doznali smo da ju je vaš otac kao devojčicu upropastio jednom na moru. Ona je Srbijanka. I kad je posle došla u Beograd, rodila je Krinku. Bila je iz otmene porodice, oduzeli su joj dete i prosto ga bacili na ulicu. Mladić prigušeno jauknu, ali kao lud diže glavu. Pa dobro, gospođo, zar to mora biti baš moj otac? Kakvih dokaza za to imate? Imamo i dokaze, i vi ih znate, ono srce. Kako srce? Vaš otac je imao 2 srca. Jedno je dao Krinkinoj majici, a drugo je zadržao za sebe. A kad smo mi nju našli, to srce je bilo ušiveno sa kraja u pelenicu i sa njim je bilo i parčence hartije na kojem je pisalo: sa ovim srcem naći će oca i majku. I letos kad je Krinka izgubila srce na Rabu, valjda je sudbina htjela da ga nađe njena mati. Pronašla nas je posle u Beogradu tek pre 2 meseca i tada se sve razjasnilo. Da li se vaš otac zove Iva i da li je bio mornarički oficir? Jeste, jauknu mladić. Bože, ja u to ne verujem. To je strašno, to je nemoguće, nečovečno, svirepo. Da se meni i Krinki osveti greh oca i majke. Zato je ona pala u nesvest kad vas je videla. Da vi znate kakav je to za nju bio potres kad je čula. Ja sam još na Rabu u to sumnjala jer sam znala za ono srce. Kad je ona sirota to čula, uplašila sam se da će se ubiti. Zato je ona malo čas buncala, brat, moj brat. A ja nisam znao o kome misli. Pa ništa, gospodine. I ako budete njen brat, imat ćete u njoj divnu sestricu. Vi ne znate koliko je ona fina i nežna i dobra. Morate biti pametni. Ne, ja u ovom trenutku nisam pametan. Ja sam prosto lud. Da, ja sam lud. Verujte, poludeću u ovoj neizvesnosti. Gde je telegraf, gospođo? Ovog časa idem. S mesta idem da pošaljem ocu telegram da dođe u Beograd. On je u Splitu. Najdalje preko sutra bit će tu. Ne bih mogao da izdržim ovo. Otac ima da kaže šta je u stvari. Mala moja Krinka, koliko je morala patiti i trpeti, a ja muškarac nemam živaca za to. Na koju stranu treba da idem? Uzeću taksi. Mati mu objasni. Za 15 minuta se vraćam. Hoćete li mi dopustiti da ostanem noćas kod vas? Izludao bih u hotelu. Hoću da sam pored Krinke. Sutra se neću pojavljivati. Znam šta je rekla lekarka. Dođite slobodno i meni je lakše kad sam sa vama. Hteo bih jedno da vas pitam, gospođo. Govorio je kao u groznici, hvatajući za ruku Krinkinu mamu. Kad moj otac dođe, gospođo, i ako doznamo da ja nisam Krinkin brat, hoćete li dopustiti da Krinka bude moja žena? Verujte, ja je bezgranično volim i trudit ću se da bude najsrećnija uz mene. Dajem vam je od sveg srca, odgovori mati uzdišući.
Vidjela sam da i ona vas voli. Samo se svega plašim. Ja verujem da će sve dobro biti, govorio je uzbuđeno ljubeći joj ruku. Hoćete li da pogledate kako je Krinki? Ona uđe u sobu. Dubravko je stajao na vratima, sam utučen. Dobro je, spava, lepo diše. Moja Krinka, kako je ona zlatno dete. Idem, gospođo, da telegrafišem. Odmah se vraćam. Doviđenja. Izgovori on i kao lud istrče iz kuće da pošalje ocu telegram. Vratio se vrlo brzo, a Krinkina mama bila je postavila sto u trpezariji. Gospodine, vi niste večerali, izvolite, spremila sam. Možete se malo prihvatiti šunke i sira. Nije trebalo, gospođo, da spremate, ništa ne mogu. Tako me je sve ovo zaprepastilo. Kako je Krinka? Još uvek spava. Daće Bog, bit će dobro. Ali večerajte malo, molim vas, nudila ga je gostoljubivo. Mladić sede i uze nekoliko zalogaja. Razmišljam o tome kako rekoste da moj otac može biti i Krinkin. Kako je to moguće? Koliko Krinka ima godina? Čini mi se 23. Jeste, sad joj je 23. Da, da. Pre toliko godina umrla je moja majka. Mene je tada bilo 5 godina. Otac je bio udovac. Šta znam, možda se tada upoznao sa tom devojkom. Oženjen, on to nikad ne bi učinio. Mnogo je voleo moju majku. Vi nemate majke. Imao sam maćehu. Umrla je zimus. On ostavi nož i viljušku. Hvala vam, gospođo, ne mogu više. Hoćete li da pogledate Krinku? Mati uđe u sobu. Ustade i Dubravko i na prstima uđe u Krinkinu sobu. Priđe Sofi i stade više njene glave. Težak uzdah otrže mu se iz grudi. Ona je spavala dubokim snom bez svesti. Izađoše na prstima iz sobe. Vi možete da legnete, gospodine. Eno vam spavaće sobe. Ne bih mogao da trenem. Ako dopustite, presedeću ovde na divanu. Jel ono Krinki na pisaća mašina? Ona mnogo radi, jel te? Vrlo mnogo. Siroto moje dete. Radi prekovremeno pa se zadrži nekad u kancelariji do 8 sati. To ju je iznurilo. Ostale smo samo na njenoj plati. Ja nemam penzije. Mati zaplaka. Dubravkove oči se zamračiše. A ona je zatvorena priroda, nastavljala je mati. Nikad nije htjela da kaže da joj je teško. Sve je sama snosila. Mladić je ćutao, a bora mu se ocrta na čelu. Teško je prekorevao samog sebe. Ja bih izašao u baštu da popušim cigaretu. Možete, tako je lepo u bašti. Ja ću da prilegnem na onu drugu sofu u Krinkinoj sobici. Možda će se probuditi. Spremit ću mleko da joj dam ako zatreba. Dubravko izađe u baštu. Jorgovan je mirisao. Jasmin je bio tamno zelen. Jedna velika kajsija je širila grane sa mladim lišćem. Lale su se žutile. Nekoliko voćaka bacale su senke po zelenoj travi. Bilo je mnogo zelenih žbunića. Jedna klupica se nalazila ispod velikog drveta Jorgovana. Nad njom su se nadvili cvetovi kao grozdovi. Miris ga je opijao i stvarao mu bol. Setio se kako je ponovo ugledao Krinku. Bila je tako lepa sa svojom zlaćenom kosom. Pružala je ruke i nameštala Jorgovanu. Crna haljina joj se pripijala uz vitki stas. Gledao ju je kao začaran. Bio je toliko uzbuđen da nije mogao ni reč da progovori. I kad je progovorio i pošao k njoj, dogodio se ovaj užas. Srušila se pred njim, a onda njene bolne reči upunilo. Osjećao je očajanje, grižu savest, ali i radost. Ona ga voli. Posle toliko meseci ona ga jednako voli. Ustao je sa klupe. Šetao je krupnim koracima. Cigareta se svetlila u njegovoj ruci. Vašta je bila u polu svetlu meseca koji se tek rađao. Dve visoke kuće dizale su se sa obe strane bašte i ona je ličila na neku malu oazu. Prišao je Jorgovanu i prineo jedan cvet licu. Udisao je i taj miris ga je opijao kao plava Krinkina lepota. Ona me voli, šaputao je. Ali se najednom užasnuo od ove pomisli. Zaboravio je na strašnu tajnu.
gnevno je koračao po bašti. Razmišljao je kakav bi sada mogao da bude odnos između njih dvoje. Plašio se sebe, svoje ljubavi. Očajanje ga je obuzimalo. Činilo mu se da bi pre mogao poverovati da će poleteti na Mars nego da bude Klinkin brat. To je strašno, otrže mu se sa usana. Sede ponovo na klupu. Osjećao je malaksalost od teških misli. Obuzimalo ga je očajanje. Mala moja, koliko je prepatilo. Ali i ja sam patio. Hteo sam da je kaznim zbog ljubomore, a sebe sam još više kaznio. Šum grada stišavao se. Čule su se samo sirene sa brodova ili automobilske trube. Svetla na prozorima su se gasila. On se vratio u kuću. Ušao je u trpezariju. Ugasio je svetlo i seo na stolicu. Vrata na Krinkinoj sobi bila su otvorena. Njena sofa je bila prema vratima i mogao je da je gleda. Spavala je u plavičastoj svetlosti. Tako lepa, nežna, kao iz neke fantastične bajke. Podlakće na sto, netrmice je gledao malu, plavu, usnulu devojčicu. Dolazilo mu je da jaukne pri pomisli da ona može biti njegova sestra. Nervozno je zavlačio prste u svoju sjajnu talasastu kosu i kidao je. A ona je spavala, nemičući se, kao bez života. Spavala je ne osjećajući, ne znajući da je onaj za kojim je toliko tugovala, tu pokraj nje, tako blizu. Samo nekoliko koraka i da je gleda istim očima, sa očajanjem i ljubavlju. Mladić se trže i otvori oči. Zaspao je malo sedeći na divanu. Već je bilo svanulo. Kako li je Krinki, bila mu je prva misao. Iz druge sobe začu se tihi glas. Mama, mama, šta je sine, jesi li se probudila? Jesam, ali... Tako mi je teško u glavi. Gde si ti, mama? Pa evo me, Kriniću, pored tebe. Zar me ne vidiš? Ne vidim te, mama, sve mi je tamno pred očima. Glava te boli, proći će. Da ti donese malo mleka. Gladna si, dobro će ti učiniti. Možeš. Dubravko je stavio kod vrata i slušao. Nije smeo da uđe. Mati izađe i dade mu znak rukom da pođe za njom. Osvestila se, ali vas ne vidi. Lekarka je kazala da će tako da bude u početku, dok se sasvim ne osvesti. Oh, Bože, Bože, vi nemojte ulaziti. Zašto niste legli? Nisam mogao. Mati se vrati sa šoljom mleka. Podiže njenu plavu glavicu sa jastuka. Evo mleka, ja ću pridržavati šolju. Uzmi malo. Hajde, Kriniću moj. Ona otpi malo i leže na jastuku. Mama, šta je, sine? Ona je htjela nešto da kaže, ali je jedva izustila neke nevezane reči i ponovo zaklopila oči. Mati je gledala brižno, a Dubravko je osluškivao svaku reč pun strepnje i očaja. Lekarka dođe i umiri ih. Dobro je, dobro, ništa se ne plašite. Ona je još malo u bunilu, ali će se u toku dana osvestiti. Sati su prolazili. Dubravko se šetao po bašti i vraćao se. Išao je i do hotela, samo da pita ima li vesti od oca. Telegram još nije stigao. Ostavio je adresu Krinkine kuće u hotelu, da bih mu ga odmah poslali. U toku dana Krinka je lagano dolazila svesti. Dubravko nije smeo da se pojavi. Te noći otišao je dockan u hotel da spava. Vratio se ujutru oko 9 sati. Kako je ušao u trpezariju, čuo je razgovor. Krinka je sasvim lepo govorila. Mladićevo lice se zablistalo od sreće, ali nije smeo da se pojavi. Stao je kraj vrata i osluškivao. Mama, nešto da mi kažeš. Ja se sjećam. Znam dobro šta je bilo. Nameštala sam jorgovanu vazu i čula korake. Mislila sam da si ti. Nisi bila ti. Mamice, reci mi, preklinjem te. Je li istina da sam videla Dubravka? Mama, je li on došao? Reci mi, mama, molim te, je li on došao? Hoću, Kriniću, moj lepi, zašto da ti ne kažem? Samo neću da te to uzbuđuje. Da, Dubravko je došao. Pa gde je on? Je li ovde? Dovedi ga, mama.
on je u hotelu. Sinoć je sedeo dugo i otišao je da spava, a doći će i jutros. Hoće li doći, mamice? Hoće, sine. Jesam li ja bila bolesna? Šta je bilo sa mnom? Pala si u nesvest kad si ga videla. Jeste, znam. Ništa više nisam znala. A on, mama, šta je on radio kad sam ja pala u nesvest? Bio je izvan sebe i sve vreme sedeo je ovde. A za ono, mama, da li se on zna? Zna li da mi je brat? Kazala sam u Kriniću. A šta on kaže? Zaprepastio se. Poslao je odmah telegram ocu. On sigurno dolazi sutra. Tada ćemo najzad doznati da li si ti Dubravkova sestra. Je li njemu bilo teško kad je to saznao? Kako da mu nije bilo teško? Prosto ne može da veruje. On sumnja u to, ali opet ne zna ni on. Ako ne bude moj brat, onda neka bude ono što ti želiš. Kazala sam to isto i Dubravku kad me je pitao. Šta te je pitao? Hoću li dopustiti da se udaš za njega? A ti si odobrila? Jesam, Kriniću, udaj se kad ga voliš. On može, mamice, da dobije službu u Beogradu u nekoj banci. Govori 2-3 jezika. A ja ću da budem činovnica i ti ćeš biti sa nama. Jel da bi to bilo lepo? Mama, pusti ga da dođe. Pusti ga odmah. Toliko želim da ga vidim. Zajecala je. Nemoj da plačeš. Eto, opet se uzbuđuješ, pa će ti biti zlo. On će sada da dođe. Daj mi, mamo, ogledalo i puder mi donesi i moj ruž, da se malo doteram. Daj mi drugu košulju, onu belu sa čipkama. Evo, sve ti je ovde. Puder, ruž, ogledalce. Ti si lepa i bez ruža i pudera. Idem da ti donesem košulju. Izašla je u trpezariju i trgla se kad je spazila Dubravka, ali on joj je dao znak da ćuti. Pošao je za njom. Dobro je, dobro, osvestila se. Idite vi u baštu, a ja ću je prepremiti za vaš dolazak. Mati se vratila sa njenom belom košuljom. Pomogla joj je da se obuče i popravila jastuke oko nje. Krinka se ogledala. Mati ju je milovala po kosi. Ti si moja najlepša devojčica. Sad ću ti nešto kazati, ali da mi obećaš da ćeš biti mirna. Dubravko je došao, eno ga u bašti. Poslaću ti ga. Krv obli obraze mlade devojke. Uzbuđeno je disala. Biću mirna, prošaputa. Neka dođe. Njena lepa glavica utonula je u jastuk. Uzbuđena zatvorila je oči. Na jednom začula je lagane korake. Njene se očice otvoriše. Na vratima je stajao Dubravko. Bez reči, on se nađe pored njene postelje. Sede kraj sofe, uzeo je ručicu i prisloni svoje usne na nju. Ljubio joj je ruku, naslanjajući je sebi uz lice, i ona je osjećala vlažne suze na svojoj ručici. Njena druga ruka nežno ga je milovala po kosi, njegovoj lepoj sjajnoj kosi. Ćutali su oboje. Mladić podiže glavu. Velike suzne crne oči upijale su se u nežne plave dužice. Gledali su se, ne govoreći ništa, i gledali bi se tako čitave sate. Nijedno nije smelo da izusti ono bolno, strašno što se postavljalo između njih da ih rastavi. Ipak oni se neće rastaviti nikad, oni će se voleti. Nema ni ljudske ni prirodne sile koje bi ih mogla rastaviti. Ah, ne verujem da si došao, prošaputa ona. Je li istina da si to ti? Stavila mu je obe ručice na obraze, gledajući mu oči, čelo, usne, dugim, zanesenim, začaranim pogledom. Lica su im bila tako blizu i mladićeve ruke su drhtale da se opruže, da privuku njenu glavicu na grudi. Gledao je njene oči, usne, pun čežnje da samo dodirne njena mala, rumena, slatka usta. Ali nešto ga je sprečavalo, nešto što je unelo užas i pometnju u njegovu pamet. Nije mogao da se savlada, pružio je ruku i milovao njenu kosu, obraze. Zagnjurio je glavu u jastuk pored njene plave kosice da uguši krik i srdžbu na sudbinu, koja ih je možda sastavila da bi ih opet rastavila. Drhtao je od ljubavi i očajanja.
Krinka, kao da je naslućivala šta se u njemu događa prošle puta. Ja ću te voliti i ako budeš moj brat. On ne odgovori ništa, samo još dublje zari lice u njen jastuk. Osjećao je njenu plavu kosu koja ga je milovala po licu, miris njenih obraza, toplinu malih ručica. Sa očajanjem je muklo izgovorio: ne, ne, mi nećemo biti brat i sestra. Ti ćeš biti moja krinka, samo moja mala plava krinka. Ona okrete glavu na drugu stranu da sakrije suze. Gledaj mi, kriniću, šapotoje mladić, tako sam željan da te gledam. Jesi li me se uželeo? To se ne da iskazati. Mislio sam da ću izludati ovo posljednje vreme. Ah, moja prokleta ljubomora. Koliko je mnogo mjeseci prošlo. Kako sam patila. Nemoj više da ideš od mene. I ako budeš moj brat, ostani. Bojim se da ćeš otići. Ne dam te, Dubravko. Umrla bih da odeš. Neću, kriniću. Neću više nikada otići od tebe. Moje male bele ruke. Ista plava kosa. Niko nema takve oči kao ti. Oh, kako su se naplakale moje oči. Niko nije znao. Samo ja. A ti nisi mogao da čuješ moje uzdahe. Dubravko, moj slatki, je li ovo istina da si kraj mene? Ti, Bože, kako sam srećen. On je sav zadrhtao, nagnuo se k njoj da je uzmu zagrljaj, da je obaspe poljubcima. I opet se stresao od one užasne pomisli. Brat, ja sam možda njen brat. U očajanju ljubio je ruku, ljubio je mahnito. Strasno kao da su to njene usne, njene plave očice, nežni obrazi. Ona zaklopi oči i dve suze joj skliznuše niz lice. Jesam li ja bila bolesna? Malo, buncala si nešto. Šta sam buncala? Nešto što me je uverilo koliko me voliš. A voliš li ti mene isto tako? Pitala je ona, zaboravljajući da oni ne smiju da se vole. Isto tako. I drugačije te ne mogu voliti. Ako ne budemo brat i sestra, onda ćemo otići u jednu malu kućicu na moru. Sećaš se kako si govorila da voliš da imaš malu lepu kućicu sa mnogo čempresa oleandera. Tamo ćemo živjeti nas dvoje. Ćeš biti moja. A kad će doći tvoj otac? Nadam se sutra. Sutra ćemo sve znati. Kako si lepa, kriniću, kao na moru. Gledao sam te onomad uveče. Ležala si zaspala, a ja sam te dugo posmatrao. Bila si kao mala vila, moja mala vila. A gde si ti bio? Tamo u drugoj sobi. Ja sam mislila da si se oženio sa Konstancom. Ako se ikad budem ženio, oženit ću se s tobom. A ako ono bude istina, neću se nikad oženiti. Gledao ju je dugo sa zanosom i ljubav i strast ga svog obuze i nadlada razum. On je podiže sa jastuka, steže u zagrljaju, pritisnu strasno na grudi, kao onda na moru, a njegove usne nađoše njena mala rumena ustaša. Ljubio ju je očajno, izbezumljeno strasno, buncao je. Ako budeš moja sestra, ja ću se ubiti. Nemoguće je da se drugačije volimo. Naša se ljubav ne može iščupati i zameniti bratskom i sestrinskom. I ja ću umreti, šaputala je Krinka. Ne mogu bez tebe, ne mogu. Neko mora da plati greh roditelja. Mi ćemo ga platiti, Krinka. Zajedno ćemo umreti, šaputali su između poljubaca. Hoćeš li, Dubravko? Zajedno. Biću srećna da umrem sa tobom. Hoću, Krinka, moja mala plava verenice. Ljubavi moja mala. Zašto bismo se mučili i patili? Bolje da svemu učinimo kraj. Zajedno ćemo umreti. Da li su Krinka i Dubravko brat i sestra? U svojoj lepoj crnoj haljini Krinka je šetala po bašti. Njeno uzbuđenje je dostizalo vrhunac. Dubravko je otišao da dočeka oca. Ona je čekala. Njena mati je isto tako bila uzrujena. Kao da je predosjećala da neka nesreća lebdi nad kućom. Deca nahočad uvek skrivaju tajnu svoga rođenja.
Kakva li je ovdje strašna tajna? Samo da ovo preživi. Bojala se za Krinku, za Dubravka. Oni se vole. Oni luduju jedno za drugi. Preklinjala je Krinku da bude pametna. Ali ovdje razum ne može da vlada. Krinka je šetala po bašti, Jorgovani su mirisali. Sve oko nje izazivalo je tugu. U sebi je molila Boga da učini čudo, da ona ne bude Dubravkova sestra. Oh, kako bi tada bila srećna. Skrivena u dnu bašte, ona je ukočeno gledala kapiju. Dolazilo joj je da krikne od očajanja. Zašto baš Dubravka da zavoli? Veče se spuštalo. Cveće je mirisalo još tužnije. Prolećna noć je bila puna poezije, mirisa i tuge. Dve muške siluete ukazaše se na kapiji. Dubravko i njegov otac. Krinka sede na klupu i pritisnu srce rukama. Učinio se da je taj drugi čovjek otac Dubravkov, Dželat, koji ima da izvrši smrtnu presudu nad njima. Nesvesno je šaputala, lomeći ruke u očajanju. Sad će se sve znati. Sve će se znati. Svršit će se sve. Mi ćemo umreti. Ja i Dubravko ćemo umreti zajedno. Oprosti, mamice, ako te moram ostaviti. Oprosti. Ali drugačije ne može biti. Mi se volimo. To bi bila grešna ljubav. Tako mora da bude. Videla je kako uđeše u dvorište i kako se Dubravko odvoji od oca i utrče u kuću. Njoj stade dah. Da li hoće da je pripremi za ono najstrašnije? Nije smela da se makne sa mesta. Sva je otežala, kao da je odolova. Sa onom jezom koja čoveka obuzima kad se očekuje nešto katastrofalno. Pa se nekoliko trenutaka odugovlači da bi se još poživelo u iščekivanju i nadi. Otac se Dubravko peo stepenicama, a sin izleti iz kuće. Ostavi ga na terasi i ne trudeći se da ga uvede i predstavi, strmoglavice pojuri u baštu vičući. Kriniću, kriniću! Taj uzdrhtao glas prepun radosnog treperenja, pun topao, kao da ju je sve rekao. Ona se samo diže, pruži mu ruke, nađe se u njegovom zagrljaju i ču samo jednu rečenicu. Nisam tvoj brat. Eksplozija uzbuđenja uguši se u jednom dugom, ludom, strasnom poljupcu, a strah koji ju je mučio, očajanje koje ju je dovodilo do misli o samoubistvu, izli se potokom suza iz plavih očiju, uz grcanje isprekidane reči, milovanja, prislanjanje obraza uz obraz i bezumne tople zagrljaje. Padoše na klupu, malaksali od uzbuđenja. I Dubravko, tek posle toga burnog izliva radosti, objasni sve svojoj maloj uzbuđenoj verenici. To je bio drug moga oca, njegov najbolji drug, i on se zvao Iva i bio je mornarički oficir. Ah, otkide se Krinki iz grudi kao neki ogromni teret, kao da se tom rečju zauvek sva patnja odvoji od njenog života. U toj radosti ona se prva pribra. Osjeti koliko su sebični što su ostavili samog Dubravkovog oca i zovnu ga. Hajdemo da me predstaviš svome ocu. Ostavio si ga samog. Ne brini, to je stari mornar. Ume on da se snađe. Požuriše kroz baštu, zasićenu mirisom Jorgovana. Zatekoše u salonu u razgovoru Dubravkovog oca i Krinkinu mamu. Oni su se sami upoznali i ostavili mlade, ne zamerajući. Dubravkov otac se diže ugledavši lep, plavu, visoku devojku. Tako je mnogo ličio na sina, samo je bio prosjed oštrih crta, ali lep u toj svojoj poznoj mladosti, dostojanstven kao skulptur. On uzbuđeno obuhvati rukama lepu, plavu Krinkinu glavicu, zagleda se u njene oči pune tajanstvene poezije. Ivina ćerka, mog dobrog, nesrećnog Ive. Ista njegova mati. Takve je oči ona imala, takvu plavu kosu. Lepotica mu je bila mati. Oh, šta bi on dao da je ostao u životu i imao ovako lepu kćer. Oči mu se zamutiše, on se saže i toplo joj poljubi nežno belo čelo. Okrete se potom sinu. Zaista imao si ukusa. Gde da nađeš ovako lepo dete? Da li je to igra sudbine da baš ti nađeš na Ivinu ćerku?
Sad mi je jasno zašto si onako bezumno odjurio u Beograd. Takav sam i ja bio kao mladić. Preko svih okeana pronosio sam ljubav i tugu za njegovom majkom. Pa zašto da mi ne kažeš odmah da je u pitanju ljubav? Tvrdoglavije. Ja već nisam bio takav. I kako da mi ne spomeneš za ono srce? Da si mi kazao, ja bih se odmah setio i objasnio ti. Izmučio si ovo lepo dete. Privuče na grudi i pomilova po obrazu. Pričao im je zatim tužnu istoriju o Krinkinom ocu. Mi smo bili najbolji drugovi i što je neverovatno, ličili smo jedan na drugoga. Samo sam ja bio viši od njega. Tog leta trebalo je da krenemo na dužu plovidbu. On je otišao svojima da tamo provede mjesec dana. Kad se vratio, razboleo se od tifusa. U prvi mah nije bilo opasnosti, ali posle se bolnost počela komplikovati. Jednog dana kad se povratio svesti, kazao mi je da uzmem ovo srce, da je tako isto dao jednoj divnoj devojčici, da je voli, i ako ozdravi, da će se odmah oženiti s njome. Predosjećajući opasnost, dao mi je njenu adresu i zamolio me da je izvestim ako umre. I umro je istog dana. Mi smo sutradan posle njegove smrti otplovili. Ja sam izgubio tu adresu i zbog toga sam celog života sebe prekorevao. Ono zlatno srce mi je ostalo, čuvao sam ga, ali s njim nisam mogao ući u trag devojci. On bi je uzeo da je ostao u životu. Sirotica koliko je propatila, uzdahnu Krinkina mati. Ali da su se oni uzeli, ja ne bih imala svoju malu Krinku. I ja svoju najbolju mamicu, govorila je kći grleći mamu. Ah, samo kad Dubravko nije moj brat. Kakav mi je samo telegram poslao. Ja sam zamišljao da ga je pregazio auto ili tramvaj. Obešenjeće jedan. Zaboravljaš da sam ja star čovjek i da nemam živaca za takve potrese. Singa pljesnu po ramenima. Ti si tata mornar, preživeo si i veće katastrofe u životu. Ti si večno mlad. Kako su deca sebična. Iskorišćavaju našu roditeljsku ljubav. Ali zbog ovog lepog deteta ne žalim što sam došao. Samo da nije bilo smrti moje žene, sve se ovo moglo i ranije svršiti. Ništa, mi ćemo sad još više uživati, a ti si uvek više voleo život pun bure i prodolom. Samo su tvoje bure na čvrstom tlu i nije trebalo toliko odugovlačiti. Znaš da ja želim da se ti oženiš, davno ga na to teram, ali on je sve nešto tražio. Ima svoj ukus i svoje čudi. Njegova žena treba da bude mala vila. Doista našao si vilu. Voleo bih da vidim ljubav mog druga Ive, Krinkinu majku. Hteo bih da joj kažem kako ju je on voleo. Mogli bismo joj poslati telegram da dođe. Ona ne živi u Beogradu. Bilo bi dobro. Ja nisam imao pojma da je ta ljubav rodila malu Krinku. A Krinka je činovnica. Baš sam juče kazala mami, Dubravko, da ti pređeš u Beograd. Zašto bi ti bio privatni činovnik u Šibeniku? Jesi li još uvijek privatni činovnik u Šibeniku? Pitala ga je sa sumnjom. Mladić se smeškao i njegov otac se umeša. Kakav činovnik u Šibeniku? Otkud ti je u Šibeniku? Kako se Krinka on vama predstavio? Kao privatni činovnik u Šibeniku, potvrdi začuđena mlada devojka. Fantasta si, Dubravko, pravi fantasta. Zar se ti nisi predstavio ko si, šta si i odakle si? Ne, tata, ja sam za moju malu Krinku samo privatni činovnik iz Šibenika, sa platom od 4000 dinara. To je valjda dovoljno za život. Sasvim, i ja imam 1500, mi ćemo vrlo lepo živjeti. A ako dobiješ mesto u Beogradu, nećemo plaćati kiriju jer je ovo naša kuća. Privatni činovnik, nasmija se njegov otac, a odsedaš uvek u najboljim hotelima. I kako si onda morao izgledati, hohštapler? Ded, da se odmah predstaviš, ko si i šta si, i nemoj ovu plavu devojku da obmanjuješ. Krinka je začuđeno gledala čas oca, čas sina. Dubravko se glasno nasmeja i uhvati je za ruku. Hajdemo u baštu pa ću ti sve objasniti. A ti, tata, objasni gospođi. Inače, ti umeš lepo da zabavljaš dame, slatkorečiv si kao i svaki mornar.
On uhvati krinku oko pojasa i oni se zagrljeni izgubiše u mirisnoj noći. Dođoše do klupe ispod jorgovana. Pa šta si ti, Dubravko? Ja verujem da je to neka velika tajna. Tajna nije velika, ali je velika daljina iz koje dolazi. Njene plave oči zaroniše u njegove crne da doznaju tajnu. Odakle dolaziš? Iz Amerike. Kad si doputovao iz Amerike? Pre 5 dana. A letos? I letos sam došao iz Amerike, a posle tvoga odlaska opet sam se vratio u Ameriku. Ti tamo živiš? Ja sam živeo u Americi i Evropi, a moj otac je već 23 godine u Americi. On je tamo plantažer, ima velike plantaže pamuka i stekao je veliko bogatstvo. Uostalom, u Americi ponekad nije teško postati višestruki milioner. Tamo se ponekad lako stiče bogatstvo i lako gubi. On je ipak umeo da pametno sačuva svoje milione. I zato sam ja s tim očevim milionima mogao da odsedam po velikim hotelima, jer dolari u Evropi imaju višestruku vrednost. Ali i ja sam sa ocem radio na plantažama. U Americi sam završio agronomiju, a studirao sam i slikarsku školu. Možda više imam smisla za slikara nego za poljoprivrednika i plantažera, ali i priroda je umetnost, pa sam spajao slikarstvo sa agronomijom. Tako ti je to, mala moja krinka. Pa zašto mi nisi sve kazao? Onda bih se predstavio kao bogat mladić i ne bih znao da li voliš mene ili moje bogatstvo. Bojao sam se da se ne razočaraš i bio sam sujetan da samo ja lično predstavljam vredno za tebe, a ne i moji novci. Ali ti si tako simpatičan i lep i nije ti potrebno bogatstvo da bi mi se dopao. Što se tiče mene, možeš se odreći svega i ostati samo činovnik sa platom. Veruj mi, ja ću te isto voleti. Znao sam ja to i hteo sam sve da ti priznam. Uvideo sam posljednjih dana na Rabu da dovodim sebe u sumnjiv i lažan položaj. A bila mi je toliko dragocena tvoja ljubav, da sam one posljednje večeri, kad sam te pozvao na sastanak, hteo sve da ti kažem. Ali na moju nesreću ti nisi došla. Zar sam ja znao da ste vi dobili telegram? Jednu, samo jednu reč mogla si mi reći, napisati, ostaviti portiru. Ja bih za tobom dojurio u Beograd. Ali ti si otišla bez reči i užasna sumnja mi se uvukla u dušu kad si otišla sa šerifom. Pomislio sam, on je bogat industrijalac i bogatstvo je ipak jače od ljubavi. Ah, čuti, nemoj tako da govoriš. Kakve sam ja strašne dane preživjela. Znam, srce moje malo, sad sve znam. Oprosti mi, bio sam ljubomoran i uporan. Pa ja gorda, a što nisam došla, razlog je bio u tome što smo baš toga dana doznali da nisi ti činovnik u Šibeniku. Što si se tako predstavio i održavao me neprekidno u tom uverenju i zabludi? Jer sam te voleo, hteo sam tvoju čistu ljubav, pravu sreću. Plava moja mala, zar sada nismo srećni? Sve imamo, i ljubav, i nećemo nikad uskudevati. Bićeš moja mala ženica, koju ću sve želje ispunjavati. Ništa mi više ne treba, samo tvoja ljubav. Ali mene ipak nešto muči i hoću da ti kažem. Ona Konstanca, ona je pričala da je tvoja verenica. To me ubilo, to mi je bio najteži bol. Jesi li ti bio veren sa njom? Oh, ta ekscentrična Amerikanka, kakva verenica, ona je moja rođaka. Moj otac se po drugi put oženio Amerikankom. Posle smrti moje majke, on je otišao u Ameriku. Njegov stric je već bio plantažer. Pošto mu je umro jedinac sin, trebalo je da moj otac bude naslednik njegovih plantaža. I on ga nagovori da napusti mornaricu i dođe da s njim radi na plantaži. Očajan zbog smrti moje majke, otac napusti Dalmaciju. Ja sam ostao kod babe. Tek sam docnije otišao u Ameriku po svršetku mature. Otac je bio vrlo lep i dopadao se jednoj bogatoj Amerikanki. I njen je otac bio plantažer i ona se uda za njega. A ona Konstanca je sestričina moje maćehe. Dakle, moja sestra od tetke. Ona me je volela i udala bi se za mene, ali ja nisam hteo ni da čujem za to.
gledao sam je kao rođaku. A sem toga video sam sve nezgode braka jednog Evropljanina s Amerikankom. Mi smo Evropljani, pripadamo starom romantičnom kontinentu. Imamo svoje navike, običaje, osjećanja, topli osjećajni život, društva i porodice, čega nemaju Amerikanci. I zar bih ja mogao da se oženim Konstancom koji se dopadam, ali njoj će se dopasti i drugi i ona će mi to i saopštiti. Čak i tražiti da je upoznam sa njim, smatrajući me za divljaka, ako ju tu pažnju ne učinim. I to ja koji sam neizlečivo ljubomoran. Da, moja mala plava krinka me je sa onim šerifom dovela do besnila i ljubomore. I moj lepi crnobanjasti Dubravko u toj ljubomori ništa manju kaznu nije izmislio, nego da između mene i sebe stavi čitav jedan okean. Bože, da sam znala da si u Americi, ja bih umrla. Umrla bih, veruj mi. Ovako, Dalmacija i Šibenik još mi nisu bili daleko. Mogla sam se nadati da ćeš doći. Očekivala sam te svakog dana. A ti? Ti si otišao da živiš bez mene, čak preko okeana, u drugi svijet. On je pritisnu na grudi. Sebe sam još više kaznio. U toj ljutini krenuo sam odmah sutradan. Žurio sam da se što pre dočepam preko okeanskog broda. Nisam hteo da mislim na tebe. Zabolelo me do srca što si otišla bez Boga. I kad je brod krenuo, osjetio sam šta sam uradio. Ti si me gonila neprestano. Tvoje lepe plave oči svuda su me gledale. Tvoja kosa kao da se talasala u svakom sunčanom zraku. Ti, samo ti, svuda si bila ti. Iz osnova sam se promenio. Kako može ta tvoja bela ručica da sruši snagu i volju čovjeka kao što sam ja? Najteže mi je bilo što mi adresu nisi ostavila. Gde da ti pišem? Ali pisao sam ti. 3 pisma. Jesi li dobila koje? Nikad. Poslao sam bez ulične adrese. Pomišljao sam da će te možda naći. Vidiš koliko se sitnica zaverilo protiv nas. Posle, ukoliko su meseci odmicali, počinjao sam da osjećam slast toga bola. Umre mi u toj maćeha. Počnem da nagovaram oca da prodamo plantaže i da napustimo Ameriku. Raspitivao sam se još letos gde može da se kultivira pamuk u Jugoslaviji. Čuo sam da može na jugu. Ubedio sam ga da treba sve da prodamo, da dođemo u Jugoslaviju i da negde na jugu kupimo imanje i tu podignemo moderne plantaže pamuka. A njega nije bilo teško ubediti, jer je stari mornar koji oduvek nosi u sebi nostalgiju za Jadranskim morem. I njemu je dosadila Amerika. Taj svet od čelika i elektriciteta mehanizirao je i svoju dušu. Svi Amerikanci su kao mašine. Prošlo je izvesno vreme dok smo prodali plantaže. Moja maćeha Amerikanka nije više bila u životu i nas dvojicu više ništa nije vezivalo za Ameriku. Kako sam samo nestrpljivo očekivao polazak. Govorio sam u sebi. Sad ću se uveriti da li me ona voli. Ako me bude čekala, ako se nije udala, bit ćemo najsrećniji. Ovo je bilo veliko iskušenje i za tvoju i za moju ljubav. Ja sam osjetio koliko te volim i šta ti značiš za mene. Ti nemaš pojma sa kakvim sam uzbuđenjem sješao sa voza u Beogradu. Čim sam došao u hotel, zamolio sam da mi pošalju jednog detektiva. Rekao sam da ću mu dati bogatu nagradu ako mi u roku od nekoliko časova nađe tvoju adresu. I on me je neverovatno brzo, tako reći, odmah izvestio. Dojurio sam autom do tvoje kuće, uleteo i posle, znaš šta je bilo. Jesam li mnogo buncala? Mnogo. I da si mi u svesnom stanju sve ono govorila, ne bih možda poverovao. Ali one bolne, nesvesne reči koje su dolazile iz tvoje podsvesti opile su me i nagradile za sva moja očajanja ovih nekoliko mjeseci. Mali moj Kriniću, hoćeš li me uvek voliti? Sigurno više nego ti mene. Ja ne bih mogla pobeći od tebe preko okeana. Ah, taj okean, nikad ti neću oprostiti. Hoćeš, ti ćeš meni oprostiti. Ti si moja lepa mala devojčica, nežna kao biljčica, koju ću čuvati kao cvetić iz staklene bašte. Samo jedno ti moram priznati, strašno ću biti ljubomoran. Ja sam već bio ljubomoran od kako sam došao. Na koga? Na šerifa,
on još obilazio kod tebe? Priznaj, moraš mi priznati je li dolazio. Jesi li se viđala sa njim? Zašto si u bunilu kazala neću da se udam za šerifa? Dobro, priznaću ti, dolazio je da me zaprosi. A ti? Odbila sam ga. On je toplim usnama milovao njene obraze, mrsio je plave kose, svetle kao mesečevi zraci, što su se provlačili kroz mirisne grane. Ali spomenula si i jednog inženjera. Ko je taj? To je jedan mladić iz Lolinog sela u Banatu, svešteniku sin. Poznaješ li se s njim? O Božiću smo se upoznali. I on te je prosio. Nije me prosio, ali je kazao da mu se dopada. I zaprosio bi te sigurno, i ti bi se udala da ja nisam došao. Da bome da bi se udala, kad je onaj koga sam toliko volila pobegao od mene čak u Ameriku. Ne bi se ti udala, ne bi smela. Ja bih te pronašao, oto bih te kao kauboj i pobegao sa tobom u Ameriku. Smejali su se i mazili, zadirkujući jedno drugo. Oh, eno tvog tate, on hoće da ide. Hajdemo brže, mi smo ga ostavili. Kako smo sebični. Krinka se izvinjavala Dubravkovom ocu. Neka, razumem ja vas. Samo se ljutim na ovog nevaljalog Dubravka, koji je mogao da dođe u Ameriku i da mi ne priča ništa o vama. Niti je vama kazao da živi u Americi. Sad mi je jasno zašto je uvek bio čutljiv i mrzovoljen. Nagađao sam ja da se njemu nešto moralo desiti u Evropi. Kad god mi iz Amerike dođemo u Evropu, uzburka nam se dalmatinska topla krv. Ja, deco, sada idem u hotel. Večeraću i odmah ležem. A vas dvoje izađite. Mogu li, mama? Kako da ne možeš? Obuci samo žaketić. Dubravko, znaš kuda bih voljela da idemo? Do Zemuna, brodićem. Pristajem, tamo ćemo večerati pa ćemo se brodićem i vratiti. Da vas ispratim, okrete se Krinka Dubravkovom ocu. Brzo je izašla iz kuće. Bila je tako slatka i elegantna sa crnom tokom i somotskim žaketićem. Na mesečini njeno lice je bilo nežno kao crvenkasta ruža, a oči su joj se svjetlile divnim sjajem safira. Dubravko ju je u zanosu gledao, tako lepu, nežnu, čarobnu. Otac mu se smešio, osjećajući koliko njegov sin mora da voli ovu divnu plavušu. Krinka poljubi mamu, izađoš iz bašte, a Dubravko uhvati ispod ruke svoju malu plavu verenicu. Išli su osvetljenim ulicama, niz čije su se trotoare protezali mlazevi svetlosti iz izloga. Mirisalo je mlado lišće po drveću. Ja bih uzeo auto, predloži otac. Hoćete li vi sa mnom do hotela, pa posle neka vas odveze na kej? Vrlo dobro, brže ćemo stići. Stari mornar pomaže lepoj verenici svoga sina da uđu kola. Nežno je steže ruku, zadovoljan što je njegov sin našao tako dražesnu devojku. Krinka je bila kao u nekom snu. Preko puta nje je sedeo Dubravko. Njen Dubravko za kojim je toliko tugovala. Kako je odletelo u nepovrat sve njeno očajanje posljednjih dana. A ona je nosila oče u sebi kao lanac koji krvari od onog dana kad je prvi put čula za tajnu svog rođenja. Tišila ju je reč nahoče. A kako se niko nije obazirao na tu reč. Dubravkov otac još je bio i srećan što je ona kći njegovog druga. Auto je jurio između drvoreda, pokraj travnjaka, ozelenilih i zalivenih. Za nekoliko minuta stigli su pred hotel. Otac siđe, a sin brzo pređe na njegovo sedište. Čeznu je da privuče sebi malu verenicu, da joj ljubi svilne kose i njene male bele ruke. A znaš zašto sam htjela da idem u Zemun? Da se podsjetiš onih trenutaka na brodu, jeli? Kako si pogodio? Kao onda kad sam te prvi put vidjela. Sedeo si na kljunu broda, a ja u stolici za ležanje. U sećanju mi je uvek najpre ta slika izlazila. A meni ona na moru kad sam te iznao iz čamca i spustio na obalu. Kako je ovo sve čudno. Pošli smo sa dva kraja sveta da se nađemo na moru jedne noći. A ja sam tebe prvi put video u 6 sati. Nije bila noć. Plava kosica se blistala, a oči su imale boju mora. Da vidim tvoje oči. Pogledaj me. Zagledao se u dužice kao da ih prvi put vidi. Te lepe plave dužice o kojima je snevao u Americi.
Auto stade. Zar smo već stigli? Evo brodić čeka. Taman smo stigli na vreme. Onda je blagajna. Pođoše žurno. Krinka ga povede kljunu brodića, ali je verenik pomiče na drugu stranu. Onda je lepše, tamo smo na svetlosti. Hteo je da je uz nju što bliže, da joj priča, da osjeća njene male ruke u svojima. Pogledaj eno i meseca, i one noći je plovio sa nama. Otkako sam došla sa Raba, nisam sela na brod, bilo mi je teško. Da sam ovako jedne noći bila bez tebe na brodu, bilo bi strašno. A sad će sve biti lepo. Živećemo na moru leti, a kad uzmem imanje u Makedoniji, onda ćemo preko godine da budemo na našem imanju. Neće li ti biti dosadno van grada? To se isto Žarko bojao za Lolu. Zar pokraj tebe da mi bude dosadno? Ja bih s tobom mogla živeti potpuno sama u prašumi. Kako je Lola srećna na selu? Njoj ni malo nije dosadno. Podići ćemo po amerikanski jedan lep bungalov. Tražit ću imanje gde ima reka ili potok. Ja volim vodu. Mora biti i mnogo cveća, drveća. Ti ćeš biti lepo u zelenilu i cveću, jer ti si moj mali cvet. Cvet koji je mnogo patio bez svetlosti tvojih očiju. Prosto ne verujem da si došao. Nikako ne verujem. A to si ti, tvoje oči. Mogla bih celog života da tugujem za tobom. Kažu da današnje devojke ne mogu iskreno da vole. A ja sam živela u uspomenama na tebe i od tih sam uspomena napravila kult. Svuda si bio samo ti, na ulici, za mojom pisaćom mašinom. Koliko sam puta nesvesno iskucala tvoje ime. Slatka moja mala, šaputovio je Dubravko. A mnogo si radila u kancelariji. Uzdah se otrže Krinki. Morala sam. Posle tatine smrti život je bio teži za nas. I te su bele ručice kucale na mašini. Nekad do 11 sati noću. U kancelariji, iznenađeno zapita Dubravko. Ne, kod kuće. Ne dam ti više da ideš u kancelariju. Bio bih ljubomoran. Zar od tebe niko nije bio zaljubljen u Beogradu? Nigde ja nisam išla. Od kuće u kancelariju i natrag. A kad sam došao, spremala si se negde da ideš. Na slavu sa mamom, kod naše rodbine. Bila si u toj istoj haljini. Tako je lepa. A posle ćeš da nosiš svetle boje. Volim te u belom i plavom. Ti imaš ukusa, kao slikar. Zato sam i našao Krinku, lepu kao slika najvećih umetnika. Odmah ću da radim tvoju sliku čim se venčamo. Ako budem imao strpljenja, kad budemo na moru. Šta je ovo, prsten? On diže njenu ručicu. Jel to onaj moj prsten? Ti ga nosiš? Nisam ga nosila. Večeras sam ga prvi put stavila. A jesi li video ogrlicu? Plave suze. Ti si u bunilu govorila o plavim suzama. Ostavio mi plave suze. Plakala sam mnogo. Ah, koliko sam plakala. A nikom nisam poveravala svoju tugu. Samo ovim malim plavim suzama. Ove su suze postale simbol. Glava joj je bila na njegovom ramenu, a njegova ruka je držala obgrljenu. Osjećao je pod prstima njenu finu mišicu ispod velura, a svoje lice je naslanjao na njen glatki, namirisani obraz. Talasi su šuštali oko njih, a na mesečini su se protezile brazde brodića kao pokretljivi šlep. Reka je svetlucala i duge svetiljke kao treperave zlatne rese talasale su se u vodi. Beograd je stajao iza njih, sav ustreptao od cijelica, koje su se dizale i spuštale prema visini kuća, kao neki začarani grad na koji se spuštao roj zlatnih buba. Mladić je zamišljeno čutao. I Krinka nije imala reči. Njihova zaljubljena srca topila su se i kao da su tim čutanjem, stiskom ruku i naslanjanjem obraza uz obraz predavali jedno drugome svoje velike čežnje. Vazdušasta kosa je mirisala i opijala mladića. Mlado telo je odisalo prolećnim mirisom. Bila je sva nežna u senci, sva malaksala, opuštena u njegovom naručju. Kako sam srećan, Kriniću, šaputao je. Ti si kraj mene i sve naše želje će se ostvariti. Zamisli našu malu kućicu na moru. Puno palmi, oleandera i čempresa. Ah, ja tako volim čemprese.
i ti me Dubravku podsjećaš na čemprese. Visok si i tanak. A gde ćeš da nađeš kućicu? Nisi je našao? Nisam, jer sam odmah dojurio tebi. Sad ću da idem da je nađem i uredim za tebe. Ideš? Ti opet ideš, a mene ostavljaš? Uplaši se ona. Ali u Ameriku neću ići, samo do Jadrana. Da nađem kućicu kakvu ti voliš. I opet ćemo se rastaviti. Samo za nekoliko dana, a kad sve uredim, doći ću da se venčamo. Ako se tebi to ne sviđa, možemo se odmah venčati i otići zajedno da nađemo kućicu. Ne, ne, tako je bolje. Da imamo malu, lepu kuću, našu kuću. I ja to volim. Ne trpim hotelske sobe za gledanje sobarica koje tumaraju po sobama i postelje u kojima je toliko njih pre toga spavalo. Hoću da te uvedem u kućicu koja odgovara tebi, tvoje lepoti, nežnosti i tvojim očima. Da budemo sami, sasvim sami. Da imamo našu malu plažu gde ćemo se kupati i našu baštu. Hoću da te sakrijem od svih, celog sveta. Da budem sebičan kad je u pitanju tvoja ljubav prema meni. Moj temperament je vrlo buran, uporan i tvrdoglav, kao što kaže moj otac. Ali ti ćeš vladati mnome, ukrotiti me. Tvoje plave oči i osmejak uvek me raznežavaju. Meni je potrebna žena osjećajna i fina kao ti. Nikad ne bih voleo da imam energičnu, snažnu ženu, kapricioznu i tvrdoglavu. To su mi antipatične žene. A ti ćeš biti moj bršljen koji će da se vije oko mene. Tada ću tek biti snažan, sposoban za rad i otporan kao kiparis. Spustio joj je glavu na rame, a njene male ruke milovale su ga po licu. Provlačila je prstiće kroz njegovu gustu, mirisavu kosu. Ti sva zračiš nežnošću. Koliko sam čeznuo za tobom u Americi. Nekih dana dolazilo mi je da poludim. Bojao sam se da se nisi udala, zaboravila me. Kad bi se u meni pojavila ta misao, uzjehao bih konja i jurio kao kauboj. Preskakao sam ograde, žbunove, a vratolomno sam jahao, ne želeći da poginem. Posle bih se stišao i slikao bih te. Napravio sam nekoliko studija tvoje glave. Jedna mi je vrlo uspela. Imao sam tvoju fotografiju iz Venecije kad je golub sleteo na ruku i kljucao kukuruz. Znala sam za tu sliku. Lola te je videla kad si me snimao. Tu sličicu sam sačuvao i dao negativ da mi se uveliča. Po toj slici izradio sam te u bojama. Dao sam mnogo vazduha tvojoj kosi i nežnosti tvojim plavim očima. Uzeo joj je glavicu u ruke i ponovo se zagledao u njene očice. Ne mogu da se nagledam tvojih očiju. Tako nežno plavetnilo. Jadransko more ima boju tvojih očiju. Voleo sam to plavetnilo još dok sam bio dečak. Uvek su mi se dopadale plave devojčice. A je li bilo mnogo plavih devojčica u tvom životu? Nijedna nije bila kao ti. Ja sam pomalo čudnovate prirode, fantasta, kao što kaže moj otac. Mene nije mogao da preobrazi život u Americi. U tom životu najviše mi se sviđa sport. Volim sportove. Na našem imanju imat ćemo tenisko igralište. Ti bi bila lepa sa reketom. Igraš li tenis? Da, znam da igram. Samo nisam vežbala skoro. A otac će da kupi jahtu. U njemu oduvek životari Mornar. Nekada, on će živeti na moru, a mi na našoj plantaži. Kupit ćemo auto. Ja ne volim gradsku buku. U Americi su mi oblakoderi išli na nerve. To su čitave varoši. Svaka kuća je varošica za sebe. Lepo je živeti na imanju u prirodi, a imati auto, čamac. Samo nikad nećeš smeti da sedneš sam. Nisi zaboravio onaj dan kad sam htjela da se utopim. Oh, to je bio strašan dan. Tako nešto više nikad nećeš uraditi. A ti me nećeš baciti u očajanje da bez pozdrava odeš na sušak. Sad si kraj mene. Nikad se nećemo rastajati. A onda? Prosto si mi svu prirodu uzburkala. Bio sam ponekad kao ciklon. Svaka sitnica me je uzrujavala. Tebe su svi muškarci gledali. Pa i tebe su sve žene gledale. Zašto si tako ljubomoran kad si toliko lep? Ja bih mogla razumeti tvoju ljubomoru da si manje lep ili ružan.
To je nasledjena ljubomor u meni. Svi moji u porodici ludo su voljeli žene. A jesu li im bili verni? To je najvažnije. Ja mislim da jesu. A ja verujem da sam ja tebi bila vernija nego ti meni. On je steže u zagrlju. Nisi bila vernija. Vernost je osjećanje muškarca prema ženi. A ti si neprekidno bila jedina u mojim osjećanjima. Ti si mi prosto pustošila i mozak i srce. Okean si bila daleko od mene, a upravljala si svim mojim bićem, kao da si kraj mene. Kakva je to moć u tim tvojim lepim očima i nežnom tvom telu? Volim te. Tako te volim, Kriniću. Glupost je kad neko kaže da muškarac ne može da voli. Ja sam za ovo nekoliko meseci prošao kroz sva stradanja i očajanja ljubavi. Čudit ćeš se kako sam mogao da očajavam u Americi, gde se krv pretvara u elektricitet. Baš ta zemlja čelika dovodila me do očajanja, jer sam u njoj bio osamljen, čudan samom sebi. Toliko protivurečen životu mehanizovane Amerike. I tu sam osetio koliko si mi potrebna. Mi smo dve suprotnosti, ja i ti, i po boji i životu, ali to je čar koja nas spaja, koji me je od prvog trenutka privlačio tebi. Žene idu muškarcima pokatkad na nerve, a ti deluješ na mene kao najslađi napitak. Ispiću ti oči, Kriniću. On pritisnu svoje tople usne na njene. Ljubili su se puni zanosa uz jednolični šum talasa. Da ti nije hladno, pitao je nežno, štitići je svojim nežnim rukama. Nije, ovaj žaketić je topao. Lepa moja devojčice, šaputao joj je nežno. I mog si tatu očarala. Poznao sam po njemu. Ja i on smo kao dva druga. Samo je on veseliji, a ja sam ćutljiviji. Ove godine sam naročito bio ćutljiv. Zbog tebe. Večeras vidim, postao sam razgovoran. A ti ćutiš. O čemu misliš? O našoj sreći, našoj kućici. Kako ću se ja truditi da ti budeš srećan sa mnom? Samo ću za tebe da živim, kao Lola za Žarka i Mišu. I još za koga? Ne znam, za koga drugog. Za tebe. Ja volim i mamu, Lolu, ali ti si moj život. I još će neko biti tvoj život. Ko? Ne znaš? Naša deca. Voliš li decu? Oh, ja ih obožavam. Srećan brak se ne može ni zamisliti bez dece. A ti ćeš biti najbolja i najljepša mama. Kao moja mama. Ti sad imaš dve mame, na koju misliš? Na ovu mamu koja me je čuvala. Oh, ona je tako velika duša. A i druge mame mi je žao. Ja sam bila ljubomorna na nju. Kako si ti mišljenje stekao o njoj? Kao o jednoj vrlo dobroj i otmenoj dami. A ti znaš, Dubravko, kad sam čula da je ona moja mati, uplašila sam se da ti nisi stekao rđav utisak o njoj. Nikako, Kriniću, nemoj to ni da pominješ. Ona je na mene ostavila utisak časne i dostojanstvene žene. Jedno mi je napomenula da na nekog ličim koga je volala. Samo to. Dva puta sam svega sa njom razgovarao. Volim što ti imaš lepo mišljenje o njoj. Mi se dopisujemo. Preselit će se u Beograd. Ja sam mislila da sam njene sudbine. Da ja tebe neću videti kao ona njenog dalmatinca. Pa da sam umro ne bi me ni videla. Ona mu stavi ručicu na usne. Nemoj tako da govoriš. On pritisnu poljubac na njen dlan. A da li bismo se ubili da si mi brat? Svašta se moglo desiti. Možda bih se ja ubio, ali ne bih bio sebičan da ubijem i tebe. Ti treba da živiš. Bez tebe? I ti misliš da bih ja mogla živjeti bez tebe? Ne, ja bih se ubila, a ti bi živeo. Zar bi tako energičan mladić mogao da izvrši samoubistvo? U ludilu čovjek može svašta da učini, a ja sam bio izvan sebe kad sam doznao da mogu biti tvoj brat. Kako bih mogao uništiti svoju ljubav prema tebi? Mi bismo se morali rastati, apsolutno rastati, jer ja te nikad ne bih mogao voliti kao sestru. Uvek bih te voleo kao ženu. Ono što se prvo pojavilo u meni stalno bi potiskivalo sve rodbinske veze. A to je strašno, katastrofalno. Hteo sam izludeti ova tri dana dok mi nije došao otac.
Ima u životu izvesnih neverovatnosti koje naprave čitav haos u ljudskoj prirodi, moralu i društvenim zakonima. Čini mi se da sam još bolestan od te duševne borbe. A ti, Kriniću, moj mali, kako si imala snage sve to da izdržiš kad si doznala? Ja ti se divim. Ljubav prema mami dala mi je snage. A sem toga, smrt tatina, koja je bila strašna nesreća i žalost za nas, kao da me je opominjala da je mamin bol veliki i da treba ja da je štitim i živim za nju. Da sam bila sama u životu, ne bi me zatekao živu. Srce moje napaćeno, šaputao je nežno, milujući njene obraze. Da, ja sam zaista napaćeno srce. Ali ljubav je čudotvorni lek. Do juče sam se osjećala kao bolesnik, a sada sam zdrava, puna života, snage. Pevala bih, trčala, pravila bih puno nestašnih gluposti. A ja bih bio nestašniji i gluplji. U divnom ljubavnom ushićenju baciše se jedno drugom oko vrata. Jel da je lepo na vodi? Znaš šta bih ti predložila? Da ne silazimo u Zemunu, nego da se vratimo i da večeramo u Beogradu. Kad su sišli s broda, on je zapita hoće li da uzme auto. Ne, ja volim da idem pešice. Možeš li ti da pešačiš? Ja? Pa ja bih mogao kilometre da pređem sa tobom. Inače volim šetnje. Ona je htjela da ide kraj njega, da osjeća njegovu mišicu u svoju, svoje prstiće u njegovoj toploj ruci. Išli su Nemanjinom ulicom. Sve je treperilo u prolećnoj svežini. Krinka je bila srećna, gorda. Kako joj je Beograd sada bio drugačiji? Sve kuće lepše, svi prolaznici dobri. Žene su žurno koračale, odjekivale su po asfaltu njihove visoke potpetice. Bacale su brzo poglede na ovog lepog visokog muškarca u elegantnom odelu, iz čijih je očiju zračila muška snaga i lepota. A Krinka im je svima htjela da dobaci. Pogledajte, ovo je moj Dubravko, došao je. Vidite kako je lep, on me voli, on je dobar, nežan, on će me usrećiti. Ja sam patila, moje oči su isplakane od suza, ali njegova ljubav je vratila sjaj mojim očima i udahnula im život i radost. Kriniću, moj mali, o čemu misliš? Začuna svoje malo uvo slatki šapat. Mislim na tebe, na našu ljubav, kako mi je drugačiji Beograd sada. A pre je u njemu sve bilo tužno. Ljubav izmeni sve u životu. Da, bez ljubavi i bez žene čovjek ne bi mogao živjeti. Civilizacija bi iščezla da nema žene. Žena je stožer života. Ona je osovina oko koje se ceo svet okreće. Ona se privi uz njega kao bršljan i u gustoj senci jedne lisnate krune koju je pokrivala i senka monumentalne fasade, on se naže da nađe njena ustanca i da osjeti prolećnu slast njenih usana u ovo mlako veče kad je cvetao jorkovan. Išli su dalje lagano, a Krinka je osjećala kako je sva malaksala od sreće. Seti se na jednom nečega. Znaš šta bih ti predložilo? Da odemo do Lole i Žarka. Tebe će interesovati da vidiš Žarkov posjed. Tako je uređen kao bašta. Zbilja to bi bilo lepo, prihvati Dubravko njen predlog. A možemo li i tatu da povedemo? Kako da ne? Oni imaju veliku vilu, kao zamak, što bi se oni obradovali. A mene baš interesuje posjed. Ajde da porazgovaram sa Žarkom gdje da kupim imanje. Onda idemo. Poslaćemo im telegram i samo ćemo napisati dolazimo, Dubravko i Krinka. Za Lolu to će biti senzacija. Oni su tako srećni i mnogo se vole. Moja Lolica će uživati kad dozna da sam i ja srećna. Dubravko, slatki moj, kako te volim, šaputala mu je u zanosu. A mladić uze njenu ručicu i pritisnuje na usne da bi joj tim poljupcem iskazao zahvalnost za ljubav njenog srca, koju je osjetio i koja im je donosila najlepšu sreću u životu. Zaljubljeni su ponekad deca. Ne, ne, ti ne smeš još da uđeš u vodu. Čekaj, čekaj, dok ja pređem bar 200 metara, uzbuđeno je govorila Krinka svome mužu, odmičući sve dalje kroz talase i razmahujući rukama. Još ne smeš. Nisam prešla 200 metara. Dubravko je stajao na oboli
i zaljubljeno posmatrao svoju plavu ženu, čije su se očice plavile na talasima iste boje, a lice joj je imalo rumen zore na moru. Još ja neću, plivaj ti, samo plivaj. Ona je prešla 200, 300 i 400 metara, a on je uživao u tom takmičenju sa njom u plivanju. Voleo je njenu detinjastu ciku kad bi joj se približavao da je stigne. I svakog dana su se nestašno preganjali kroz talase, kao dva velika deteta. Njena glavica je bila sve manja, rumeno telo se praćakalo u vodi. I najzad on se spusti, razmahnu snažnim rukama i poče da preseca talase, kao delfin. Već je bio blizu nje 20-10-5 metara, ona je cikala boreći se sa talasima, a on je uvijek izostajao iza nje par metara. Želeći da uživa u pokretima i detinjastosti svoje male plave žene koja se borila da bude brža od njega. Preći tebe ću da stignem, govorila je okrećući mu glavicu i već se približavala mesto gdje je trebalo da izađe iz vode. Ali on je bio iza nje samo 2 metra i sve bliže i bliže. Ona se borila da je on ne pređe. Bila je već uverena u svoj uspjeh, da će se dočepati obale pred njega i odneti opkladu. Ali taj nevaljali Dubravko razmahnu rukama vodu, talasići zapenušaše oko nje. Poprskaše je i ona spazi kako je on pređe. Mala ženica je bila gotova da zaplače od srdžbe i htjela je sva rastužena da izađe. Ali njen lep i snažni muž ispravi se, dohvati je u naručje, izdježe iznad talasa i kao devojčicu iznese je na obalu. Zajedno smo stigli, da ti ne bude krivo. Ja sam pre tebe. Ne, ti si me samo za metar prestigao. Za 1 metar i 100 poljubaca. On utopi svoje usne u njene ustanca, odnese je pod veliki suncobran plamene boje, raširen na belom šljunku, kao ogromni klobuk. Spusti se lagano i leže pored nje. Crvena svetlost suncobrana pokri ih ružičastim osjajem. Mladi muž je gledao ushićeno rumeno lice svoje male žene sa blistavim plavim očima, iz kojih je zračila sva ljubav nežnog srca. Jednim brzim pokretom skida joj kapu s glave i svileno runo njene kose prosuse uz lice. Oprosti, tvoju kosicu ne sme da dodirne šljunak. Ti nju ljubomorno čuvaš, a ja ću da ti je svu zamrsim. On joj zavuče prste u kosu i podmetne svoju snažnu mišicu pod njenu plavu glavicu, da bi je mogao privući sebi na grudi i uživati u lepoti njenog svežeg lica i plavih očiju. Bili su potpuno sami na njihovoj plaži ispred male kuće. Dubravko je našao ono što je Krinka želela. Beli šljunak su ispirali talasići, noseći ga i vraćajući. I bilo je tako čisto na toj njihovoj maloj plaži, gdje su se samo njih dvoje kupali i skrivali se pod ogromnim suncobranom, da sunce ne bi opraljilo nežno telo Krinkino. A dalje od plaže, obala je bila puna izlokanih stena u koje su se neprekidno uvlačili talasi, žuboreći nekim čudnim zvucima, zapenušeni, nestašni. Pokatkad bi sa mora pojurio neki raspomavljeni talas. Oni su po ceo dan slušali šum talasa i žubor slatkih ljubavnih reči i poljubaca. Dalje od njih je bila velika plaža. Tu su se šarenili kostimi, ali oni su bili dovoljni sami sebi i u podne su se skrivali u svoje mirisno osenčeno gnezdo. Da vidim gdje je sunce, reče Dubravko. A, već je 12. Pogađaš po suncu. I po tebi, sanjiva si. Gle, zaspaćeš. Neću, samo se pravim da sam pospana, nasmeši se ona gledajući safirnim sanjalačkim očicama svog lepog muža. Što volim, Dubravko, našu kućicu. Hajdemo. Sunce je jako, može da te oprlji. A zar se ti ne bojiš? Moja koža je već pregorela od sunca. On ustane, uhvati je za ruke, podiže sa šljunka i pritisnu na grudi. Bili su tako divan par. Njegova ruka ju je grlila oko pojasa, dok su sa plaže ulazili u kuću. 3 mladića u belim teniskim pantalonama zastadoše da ih propuste. I njihove oči upraviše se na nežno plavo stvorenje, zlatne kose koje je treperila na toplom primorskom suncu, sva zamršena i kovrđava, i sa ushićenjem zastadoše jedan trenutak, zavideći ovom lepom muškarcu
koji je imao pravo da slobodno grli i dodiruje ovo vitko belo telo mlade žene. Dubravko ih odmeri vatrenim pogledom iz koga prasnuše varnice i brzo se okrenu da vidi lice svoje male plave žene. Ona je išla oborenih očiju, ne gledajući nikoga, i ljubomorni gnev mladog muža se stiša. On je još jače privuče k sebi, kao da je hteo da kaže kako je voli, što ume da mu stiša ljubomoru koja se u njemu rasplamti čim se neke oči usude da drsko pomiluju njenu nežnu lepotu. U ushićenju on je uzeo naručje i unese u njihovu baštu, koja je imala belu aleju od šljunka između dva drvoreda čempresa. Okrete se instinktivno i spazi kako ona tri mladiće još uvek stoje zablenuti, kao da im je krivo, a on se pobedonosno osmehnu. Pritisnu na grudi vitko telo, toplo od mladosti i sunca. Spusti je ispod senki mrkih čempresa. Krinka zabaci glavicu i zatrepereše joj sve vlasi. Ah, kako je divna ova aleja, kako čempresi imaju neku čudnu lepotu. Nikad ne šušte, ne povijaju se kao da su nepomični. I večni, kao što će biti moja ljubav prema tebi, Krinkiću. Kažu svi da nema večne ljubavi. Jel to istina, Dubravko? Tako se uplašim kad pomislim da bi se nešto moglo izmeniti u našim osjećanjima. Nešto se mora izmeniti. Zašto? Šta je to što će izmeniti našu ljubav? Deca, šapnuo je Dubravko, morat ćemo malo i njima da damo od svoje ljubavi. A ti ćeš im dati i više, i ja ću biti ljubomoran. Ali ako bude mali Dubravko, onda će moje srce podjednako da voli i tebe i njega. Oh, pogledaj, onaj crveni pupoljak se razvio. Ima ih još mnogo. Hoćemo li da otkinemo neku ružu? Možemo. Stavit ćeš je kraj svojih nogu kad te budem slikao. Neka simbolizira devojčicu koja se razvila u ženu. Da, divnu, slatku i tako strasnu ženu. Poljubio je usne i prošla puta kao razmaženo dete. Kriniću, ja sam tako gladan. I ja sam gladan. Da se brzo obučemo, pa onda da idemo na ručak. A posle ručka ćeš me slikati. Ali neću kao juče. Počeo si pa si kazao da ćeš samo jednom da me poljubiš i ostao si do 4 sata kraj mene. Tebi je to krivo, jeli? Volela bi da sam i dalje u tebe, ispred nogara, da te samo gledam i slikam. Sebična ženice, ti ne znaš koliko sam gladan tvoje ljubavi. Možda sam i ja. A nećeš da priznaš. Ona se otrže od njega i ulete u kuću, smejući se i dobacujući mu. Neću da priznam, neću. Ali on je bio brži od nje, steže je privuče na grudi, zabacio je glavicu da joj se osveti jednim poljupcem. Ona osjeti kako malaksava u njegovom naručju, pruži ruke, obavi mu se oko vrata šapućući. Volim te, mali slatki moj. Otrže se opet. Idem da se istuširam i da obučem belu haljinu. I ja ću posle. Vratila se sva sveža, u beloj tankoj haljini namirisane kose. On ju je uvek voleo u beloj haljini. Plava mašna je pridržavala njene bujne talasiće kose, još vijugavije od vlažnog morskog vazduha. Dubravko se vratio elegantan u svom belom modelu. Izađoše iz vile i uputiše se na ručak u hotel. Svi su se okretali za njima. Ta nežna plava ženica i ovaj crnomanjasti lepi muškarac. Tako su se harmonično dopunjavali u kontrastu. Žene su uzdisale gledajući Dubravka, a mladići su drsko posmatrali Krinku. Oni bi brzo ručavali, zabavljeni sami sobom, i vraćali se u njihovu vilu. Imali su 3 odeljenja, spavaću sobu, trpezariju i slikarski atelje. Sunce se provlačilo kroz široke prozore, treperilo na velikoj beloj postelji, prelivalo se na sjajnom nameštaju crvene boje u trpezariji i bacalo mlazave svetlosti u atelje, gde je bila široka sofa presvučena crvenim somotom. To je bila njihova privremena kućica. Dubravko je imao nameru da posle sagradi jednu veliku vilu. Krinka ništa više i lepše nije tražila. Sve ju je oduševljavalo u ovoj maloj vili. Od crvenog krova, drveta smokvinih, limunovih, naranđinih, do širokih palmi i klupice ispod njih i svih lepih stvarčica, malih vaza i slika koje je Dubravko brzo sakupio i uneo u kuću,
da bi očarao svoju malu plavu ženu. Jedna primorka, devojka, služila ih je i svako jutro donosila Grinki krupne ljubičaste smokve, koje je ona tako volela. Njene bele ručice su pravile raspored vaza, stoličica, divana i sve je odisalo ukusom i mirisom lepe plave žene. A ozbiljni i temperamentni Dubravko, katkad čutljiv, a ponekad nestašan kao dete, uživao je u svojoj maloj ženi. Bili su prava deca, kao i svi zaljubljeni. Dubravko joj je morao reći koju haljinu da obuče svakog dana. A kad ona ponekad ujutru zategne vlasi vezujući mašnu i kad mladi muž čuje njen jauk, on zna da su to krive njene plave kosice i da treba da joj pomogne da sveže pantiku. A on nevaljali mužić, umjesto da joj veže mašnu, još više joj mrsi kosu. Svu je razbaruši i posle ona naburena sedi, a on mora sve pramen po pramen da joj češlja i razmrsuje. I za kaznu ne smije ni da je pipne. Ta nestašna zaljubljena mala žena tako je voljela da mu pravi iznenađenje. Otišao je da kupi udice da sutra idu na pecanje, a ona ostala sama kod kuće i smislila da se sakrije. Pronašla je žbunje mirisnog lovora iza kuće i sakrila se. Vraćajući se, on je još iz Čempres aleje zovnu. Kriniću, Kriniću. A Krinić je čutao i smejao se slatko. Njeno skriveno mestašce je bila prava osmatračnica, odakle se vidjela cijela bašta i ulaz u kuću. On je uleteo. Vidjela ga je kroz prozor kako utrčava čas u jednu, čas u drugu sobu, vičući je. Zatim kako izleće. Traži je po bašti i sav usplahiren zove. Kriniću, Kriniću. Ali mala nestašna ženica kao mačkica je ćutala ne dajući glas od sebe. Njen Dubravko, nervozan već, izleteo je na plažu. Tamo se čamac privezan ljuljuškao. Znači nije selo u čamac. I on je trčao obalom i vraćao se opet. Već očajan i tek tada se mala ženica smilova i začu se jedan otegnut uzvik. Ah, tu je razvedri se lice mladom mužu, a iz lovorovog žbunja opet odjeknu. U nekoliko skokova on je bio kraj žbuna, razgrnuo ga i dočepao je u naručje svoju malu nestašnu ženu koja ga je tako uplašila. U ateljeu na nogarima stajalo je nedovršeno platno. Mlada naga žena opružena na crvenom somotu. Preko njenog tela, nežnog i belo kao ruža, bio je prebačen laki prozračni veo, kao magla. Jedna joj noga bila obnažena, a druga malo uzdignuta i savijena u kolenu. Dve su bele ruke pravile lukove iznad glave, a na desnom mišiću bio je prislonjen rumeni obraz mlade žene zatvorenih očiju. Ona je spavala. Zlatna kosa bila joj je rasuta po ramenima, a trepavice su bacale plavkaste senke na obraze. Kraj njenih nogu ležala je crvena ruža, a pored sofe vaza sa velikim buketom. Dubravko uze četkicu. Krinka je zatvorila oči. Mladi muž je lagano povlačio četkicom. Već je pola sata kako radi sliku. Njegova ženica mu je naredila. Ali ruka mu je već malaksala, a lepo belo telo, opruženo na crvenom somutu, tako je bilo zanosno. Ona spava i diše, baš kao da je zaspala. Kriniću, tiho je zovnu muž. A Krinka čuti, spava, baš spava. On ostavi četkice. Priđe joj i naže se nad njeno lice. Spavaš li? Trepavice su i bile nepomične i grudi su se ravnomerno dizale. On se spusti na pod pored sofe. Njegove tople usne dodirnuše rumene vrhove njenih grudi. Mlada žena zadrhta. Ah, lažljivice mala, ne spava, ali neće oči da otvori. Sad ću da je se osvetim, uznemirit će joj san. Dokle god ne otvori oči. Po njenom toplom telu klizile su njegove usne. Ona se sva izvi, otvori oči i sa osmehom ljubavi obavi mu ruke oko vrata. Opet si tako brzo ostavio četkice. Ne mogu više da radim, šaputao je on. Uz tebe je tako lepo. Volim te, slatka mala ženice, izludeću od ljubavi. Čini mi se sav izgaram od čežnje. On spusti glavu na njene divne grudi, a mlada žena zaklopi oči
i iz grudi joj se otrže slatki ljubavni uzdah i njeno vitko telo zadrhta od čežnje. Tri mame. Ivo, ti si mala kuca. Zavukao si se pod krevet. Hodi da ti obučem cipelice pa da ideš na plažu. Ima puno pužića. I da staviš ribu u vodu da pliva. Hodi, malo moje. Vidi ga, Dubravko podvukao se pod krevet, govorila je Krinka, saginjajući se i zavirujući ispod postelje. Dečiji glasić, sladak i tanak, veselo je cikao ispod kreveta, razdrgan što mamica ne može da ga dohvati. Ali mamica je bila lukava, prišla je prozoru. A, da vidiš, Anđelka je već izašla i nosi svoju lutku, što joj je lepa lutka. A Miša je penja na bicikl. Gde je lutka, hoću da je vidim, začu se brzo glasići ispod kreveta i dve male stopalice, rumene, kao mladi krompirići, pojaviše se najpre, pa se ukaza slatka pidžamica ispod kreveta sa božanstvenom glavicom, crnom kovrđavom kosicom u neredu i velikim crnim očima. Gde je lutka? Ah, sad sam te uhvatila, uzviknu veselo mamica i dohvati u naručje svoje malo zlato, prisloni ga na grudi i spusti poljubac na njegovo rumeni obraščić. Eno, Anđelke, vidi kako ima lepo mašnu, crvenu, a crvena joj je i haljinica, i njena lutka ima mašnu. Hoću lutku. Dubravko je dovršavao brijanje pred ogledalom i nasmija se. Već sada plače za lutkom, voleće žene. A ne valja ta lutka, sine. Kad porasteš, ti ćeš da nađeš veliku lutku, plavu kao mamica. On je tacin mali sin. Danas ćemo da se vozimo na dedinoj jahti. Ne, hoću lutku, uporno je navaljivao mali Iva. Dobro, daće ti Anđelka lutku, ali ne smeš da joj čupaš kosu. Hajde da te mamica umije i obuče. Dubravko, neću da mu oblačim odelce, nego samo kostim za kupanje. Šta ćemo, odelce, odmah ćemo u more. A posle podne mama će lepo da ga obuče. Najviše ga volim u belom. Svi kažu da liči na tebe, Dubravko. Nema ništa na mene. On je muškarac, pa mora da liči na tatu. Miran budi, jao što je nestašan. Čekaj da ti mamica zakopča kostim. Baš je lepo razvijen. Što ga volim u kostimiću? I popravio se. Vidi, samo ima mali trbuščić. Hajde, poljubi mamicu. On joj se obesio vrat i spusti svoje ustanca na njen beli obraz. Dubravko se umi i obrisa ubrusu. Njegove krupne oči s ljubavlju su gledale sinčića. Dohvati ga u naručje i izdiže visoko. Male nožice su se praćakale. Diži opet, tata, usićeno je cikao. Hoćeš opet? Leti, leti. Dečije očice su blistale. Pusti da ga očešljam. Čekaj da ti mamica razmrsti kosicu. On je najlepše dete. Kaže tetka Mira iz Zagreba da bi naš mali Iva mogao ići na konkurs lepote. A malom Janku sinoć nije bilo dobro. Zlata se mnogo uplašila. A šta mu je? Izgleda da mu je nazebao stomačić. Mogli smo lekara da zovemo. Dala mu je čaj i stavila topli oblog na stomak. Mama kaže da je to najbolje. Tako. Sad si lep. Krinka zazvoni. Pojavi se devojka u beloj haljini i sa belom keceljom. Evice, odvedite Ivu dole neka se igra sa Anđelkom i Mišom, samo pazite da se ne uputi ka plaži. Zatvorite kapiju. Krinka, prolepšana sjaja materinske ljubavi i srećne žene, imala je na sebi tanak penjoar koji se obavijao oko njenog tela devojačke vitkosti. Plave kose su je bile meke, svetle i zamršene, a pogled nežan, topao, umiljat, kao da je svaku stvar milovala očima. Prebacivala je pokrivač preko postelje, prišla da metne jastuk na prozor i na jednom se nasmjela. Dubravko, samo da vidiš. Mama, teta Mira i tetka Ljubica, a tata ih zanima. Mama sipa kafu. Sve tri se žale kako imaju manu srca, a sve tri ne mogu bez kafe. Dubravko priđe rasijano i nasmeši se nekako usiljeno. Prijatno, dobacim sa prozora. Da li vas lepo zanima tata? On je stari kavaljer. Stari mornar se nasmeši od ozdu. Sad mi je puno srce kad sam u društvu tri prije. Samo da smo malo mlađe, šalila se teta Mira iz Zagreba. A ovako kad bismo nas tri sabrale godine, ispalo bi blizu dva stoleća. Bilo bi toliko, nasmija se Krinkina mama.
Samo nemojte mnogo crne kafe da pijete, govorio je Dubravko. To uznemirava srce. Moje srce je već uznemireno kad sam kraj prije, smijao se Dubravkov otac. Dubravko se odmače od prozora sa onim istim rasijanim izgledom i uze da čita jedno pismo. Njegova lepa plava žena ga je pažljivo posmatrala. Od koga je to pismo? Od inženjera. Piše mi da će kuće za radnike sve biti gotove do septembra. Zbilja, brzo su ih sagradili. Hoće li svaki radnik imati baštu? Sve je isparcelisano, svaki će imati svoje povrće. A pamuk je bio ove godine dobar, bolji nego prošle. Nalazim da ova klima i zemljište daju gotovo bolji pamuk nego u Americi. Na jesen ćemo napraviti plan za jednu tkačnicu. Znaš kakvu imam ideju? Da izrađujemo tkanine sa nacionalnim motivima. Da se stvori jedna tkanina za narod, kao što, na primjer, Škotlanđani imaju svoje kockaste materije. Ja sam vidjela po selima kad smo jednom bili u Šumadiji neke kockaste tkanine na seljankama. Po tim bi se motivima mogle izrađivati materije. Hoćeš li mi dopustiti da ja nabavim te narodne tkanine, a ti da ih precrtaš? Šta god ti hoćeš, dopuštam ti. Znam ja da si ti moja pametna ženica. Ona spusti male bele ruke na ramena. Tražila je njegov lep i topli pogled. Instinktom žene osjetilo je da je nešto neraspoloženo. Dubravko, ti nešto kriješ od mene. Što si neraspoložen? Ništa, nisam neraspoložen. Jesi, ja to opažam. Ne možeš ti od mene ništa da sakriješ. Da ti nije dosadno što imamo ovoliko društvo u kući? Ko je šta, kako možeš tako nešto da pomisliš? Ja ih sve volim i volim da imamo društvo. Samo me ne voliš. Jeste, ne voliš me. Kad nećeš da kažeš zašto si neraspoložen. Baš zato što te mnogo volim, neraspoložen sam. Što? Da nisam ja uzrok? Možda nisi, ali ipak zbog tebe sam neraspoložen. I ako hoćeš, ljubomoran. Njene velike tople plave oči gledale su ga sa čuđenjem. Ljubomoran? Na koga? Molim te reci, zar sam ti dala kakvog povoda da budeš ljubomoran? To me baš muči, jer ne znam da li si dala povoda dvojici bezobraznika koji te neprekidno posmatraju i obilaze oko naše vile. Dubravko, Ive mi mog malog, ja nemam pojma ko su ti bezobraznici. Gde si ih video? Juče na plaži. Pa ja se juče nisam kupala. Ali si stajala na balkonu. Jesam, ja uvek stojim na balkonu. Gledam gde si ti i Iva. Videla sam ga sa kanticom. A nisi vidjela i dva mladića koji su prošli i zastali da te gledaju? Veruj mi, Dubravko, nikoga nisam vidjela. Ko su ti mladići? Dva bezobraznika. Posmatram ih već 15 dana. Neprestano te pogledaju. Juče su bili na plaži, stajali su ispod mene, a ja sam ležao na pesku. Nisu me vidjeli. Ti si bila na balkonu. Oni su te gledali i govorili o tebi, a ja sam sve čuo. Šta su govorili? Ono što bezobrazni mladići mogu da govore o lepoj ženi. A zašto to tebe muči kad ih ja nisam videla? Muči me što su se posle uputili pored naše vile jer si ti bila na balkonu i zastali su da te gledaju. Pomislio sam da i ti njih gledaš. Ona ga strasno zagrli. Dubravko, moj mali lepi mužiću, zar možeš da pomisliš da sam pored tebe mogla da pogledam drugoga? Živ mi Iva, nisam ih čak ni zapazila. On zagnjuri lice u njenu plavu mirišljavu kosu i uzdahnu. Moj mali lepi kriniću, ti si sav moj život, ti i mali Iva. Isto toliko si i ti moj život, tepala mu je ona milujući ga. Lepi moj mužiću, pravo si dijete. Neću da mučiš sebe ljubomorom zbog koje kakvih mangupa. Da, to su mangupi. Kad vide udatu ženu, dete, muža njenog i usuđuju se da te zagledaju. A znaš kad su stajali ispred mene i govorili o tebi, kako su mi bili na dohvat noge, imao sam želju da ih obojici zadam po udarac nogom i da ih bućnem u more da se okupaju i urazume. Krinka se zasmeje, njeni beli zubići zasijaše. Znam da si ti hrabar mužić koji bi poginuo za čast svoje žene. Ali tvoja ženica toliko misli na tebe, našeg sinčića i svoje dostojanstvo.
da nema smisla da se izlažeš neprijatnostima. Zakuni mi se da nećeš biti ljubomoran. Ne mogu da se zakunem jer ne bih održao zakletvu. Uvek ću biti ljubomoran. Ti si tako lepa i svi te gledaju. Ja to vidim. Nisam samo ja lepa. Lepe su i Lola i Zlata. Ako bi ti to kazao pred njima, one bi se našle uvređene jer su obe lepe. Ti si najlepša. Nežno ju je šaputao naslanjajući svoj obraz uz njen. Kako je ova fina, plava, taktična ženica imala moć da umiri njegovu ljubomoru i stiša gnev njegove temperamentne prirode. Zbog toga je i čuvao toliko sreću koju mu je ona pružala. Hajde, juče posle podne si malo duže slikao. Rešio sam da je završim, nisam još. Ja bar nisam zadovoljan. Hoću da izrazim sve ono duševno u tebi što samo ja mogu da osetim. Ljubav majke u tebi i ljubav žene. Popeše se brzo uz stepenice koje su vodile na posljednji sprat, gde je bio veliki atelje, blistav od sunca. Velika slika je bila na nogarima. Mlada žena u beloj haljini sa puno nežnih, vazdušastih napora i sinčić na krilu. Oči majke bile su spuštene na glavicu dečiju, a iz plavog pogleda majke zračila je materinska ljubav koja u sebi nosi božanstvenost. Kako si mi lepo izrazio oči? Još nisam. Osjećam da tvoj pogled nije dovoljno izražen. Jesam li ja tako nežna? Da, najnežnija ženica. Hoćeš li da se kupamo? Malo posle, moram da završim i u kuhinji. Idi ti sa Ivom, ja ću doći posle. On joj se zagleda u oči. Ona kao da je pogodila njegovu misao. A na balkon neću više stati bez tebe. Zavukla mu je prste u kosu, jer to je njen Dubravko. Lepi, zaljubljeni, nežni i ljubomorni Dubravko. Kako je bila srećna u tom času. Dragan je išao sa Zlatom i nosio u naručju malog Janka. Lepi muškarčić od 2 godine sa profilom tate, a maminim voščicama bio je jako sladak. Je li mu bolje, pitale su brižno Krinka i Lola. Bolje mu je. Lepo je noćas spavao pa sam ga iznala. Ne dam da se kupa. Jutros nema temperature. To si ti, Dragane, kriv. Juče je dete ceo dan bilo u vodi. A govorila sam mu da se samo malo pokosi pa da ga izvedeš na sunce. Uvek ona na mene baca krivicu kad je za nešto i ona odgovorna, da bih ja više patio. Ona ga nežno pljesnu po ruci. Jes, ti više patiš. A ja sam cijele noći bila na oprezu, nisam smela da zaspim. Sve sam u obraščiće pipala jesu li vreli. A ti si spavao. Čekaj da vidim jesu li tvoji obraščići vreli, pitao je Dragan želeći da svojoj maloj Zlati dodirne obraz. Njene šarene očice se veselo smehnuše na nestašnog muža, koji ju je uvek zadirkivao. Kako je mala Zagrepčanka volela svog muža. Vidi, vidi Mišu kako nosi Anđelku. Hteo bi da ona sedne do njega. A zar nećeš Anđelka do svoje mamice? Hoću kod Miše. Samo joj veži salvetić da ne uprlja haljinicu. Vidite kako ima lepu mašnu moj mali sin. Hodi Mišo da te začešljam. Nisi lepo napravio razljak. Žarko, daj mi tvoj češljić. Ona je doterala kosu svom malom sinu. On je mamin dobar đak, svršio je prvi razred i dobio knjigu. Pohvalila ga je učiteljica da je najbolji đak. Tako, sad si lepo očešljan. Da, ja ću razbiti jaje Anđelka. Posedali su svi za sto. A gde je tata? Otišao je do jahte. Neće da doručkuje. Popio je kafu, odgovorila je Klinkina mama. Žarko, što ti ne uzmeš butara? Nudila ga je Lola. Lolice, pa ti hoćeš da se ugujim? Neću, hoću da čuvam liniju. Moja ženica bi htjela da me kljuka. Ti ne jedeš mnogo. Jutro si se nasikirao. Padao je grad u Banatu. Dosta je potukao. Ali nadzornik piše da vinograd nije oštećen. Ne sekiram se. Zar se to jednom događa? Na nečem se šteti, a na drugom se dobije. Od septembra zakupljujem planicu. Dubravko, hoćemo li ja i ti i Dragan sutra na pecanje? Pitao je Žarko. Možemo, ali moramo poraniti još u 3 sata. Janko, mali moj Janko, uzmi malo čaja, tepala mu je Krinka. Zlata ga je držala na krilu i kašičicom mu davala čaj. Zlato, daj ti njemu biskvita.
Evice, otrčite gore, ima u trpezariji u ormanu puna kutija biskvita. Hoću i ja biskvita, zatraži Iva. Dobro, mamica će dati i tebi. Neću mama butera, odbijala je mala Anđelka. Uzmi, sine, uzmi malo. Mišo, daj da joj sečem na sitne parčiće, ona tako voli. Evo, mamica ti je isekla. Mama, hoću lutku, tražio je mali Iva i već nabirao nosić da zaplače. Nemoj sada lutku, prvo da popiješ mleko i da pojedeš jaje, pa će ti posle Anđelka dati lutku. Male kose i crne Anđelkine očice, baš kao mamine, gledale su oštro preko stola na Ivu. Ne dam lutku, čupaš joj kosu. Daj lutku, grca je već mali Iva. Mama, ona ne da, hoću lutku. Daj mu Anđelka, ti si dobro mamino dete. Neće joj on počupati kosu. A ako počupa, mama će ti kupiti drugu lutku. Ali njene ručice su bile stegle lutku u naručje, a sa druge strane stola razlegao se plač, a krupne bistre suze slivale su se niz obraz malog Ive. Te suze odobrovoljiše malu Anđelku i na mamine molbe ona mu preko stola pruži svoju lutku. Na, nemoj da plačeš. Mali Iva steže u naručje lutku, a krupne suze su se još uvek otrljale niz njegove nežne obraščiće. Dubravko se nasmeja i izvadi maramicu da mu izbriše suzne očice. Kad ti, sine, sada plačeš za lutkama, kako li ćeš tek plakati kad porasteš? Onda će lutke plakati za njim, šalila se gospođa Župančić. E, nisam vidjela da dete tako liči na oca kao Ivana Dubravka. Pogledajte, Dubravko u minijaturi. Mladi otac nežno pogleda sina i svoju plavu ženicu. Bio je jako ponosit. Ispred njegove vile ukazaše se dva mladića. Krinka spazi kako se Dubravkovo lice namah izmeni. Oni su drsko zavirili u baštu, ne bili ugledali lepu plavu ženu. Ona brzo okrete glavu na drugu stranu. Žarko, znaš da ćemo do godine imati tkačnicu? Pričao mi je Dubravko, to je vrlo pametno. Docnije možeš da je proširiš u fabriku. Tekstilna industrija je kod nas u razvoju. Bolje da stvaramo naše tkanine nego da uvozimo sa strane. Ali mi je obećao da ćemo izrađivati tkanine sa nacionalnim šarama. Ti ćeš, Dubravko, da mi crtaš narodne motive, jeli? Okrenula mu se da bi ga videla i proučila njegov izraz lica. On se prenu kao da je na nešto drugo mislio, a mlada žena je znala gde su mu misli. Ispod čaršafa nađe njegovu ruku i steže je svojim prstićima. Taj topli dodir njene male ruke kao da ga razveseli. Hoću, crtaću ti. Ali ja imam još jedan plan. Da ženama naših radnika održimo domaćinski tečaj. Pozvala bih jednu stručnu učiteljicu. Ona je prošle godine držala domaćinski tečaj kod nas. Da znate, teta Miro, kako su naše devojke naučile red i kuvanje. Ja sam s tom učiteljicom razgovarala. Kad podignemo našu malu radničku kalaniju, da dođe i održi tečaj. I ti ćeš, mama, da im pokazuješ. Hoćeš li? Zašto da im ne pokazujem? Bolje je da umeju da žive lepo u kući. A i vi nam, tetka Miro i tetka Ljubice, morate doći. Da vidite kako je lepo naše imanje. Ja obožavam jesen na jugu. Imamo i šumu. Pa kad jesen i poče da žuti. Dubravko je izradio jednu divnu sliku, jesen u Srbiji. Mlada žena je veselo pričala da bi rasterala ljubomoru svog lepog muža i njene reči su imale dejstvo. Vidite, mali Janko pije čaj. Jesu li lepi biskviti? Lepi, govorio je on slatkim dečijim jezikom. Da je njegov deda ovde kako bi se brinuo. Čim malo zanemogne, deda odmah ne može da spava. Danas tati moram da napišem veliko pismo. Moraš, jer te on svuda hvali. Moja Zlatka pa moja Zlatka. A nisu voleli kad sam hteo da uzmem Zlatku. A sad verujte, tetice, više vole Zlatu nego mene. Zadirkivao je Dragan mamu. Boga mi, nekad je volim više nego tebe. Ume svima da nam ugađa i da nas poštuje. A pravo da ti kažem, prije bojala sam se. Mislila sam, šta će nam Zagrepčanka? Ne znam ni kako je vaspitana, ni kakva je narav. Ući će nam neka šindivila u kuću. A on je dinac. Najzad digu smo ruke. Kažem Janku, ostavi ga, neka se ženi. Neka uzme koga hoće. Nećemo da se mešamo. Mislila sam u sebi. Ne zna ta ni šta je kuća, ni brak, ni porodica.
to se samo vijalo po zagrebačkim ulicama. A sad, mamice, šta misliš? Pitala je Zlata svetlih očica, srećna što je svekrva pred svima hvali. Položila si ispit iz svega. Boga mi prio, nešto i bolje zna od mene. Ovako mala, a vredna kao čigr. Moj Janko je gurman, samo izmišlja šta bi jeo i šta bi mu kuvalo. A meni je dodijao štenjak. Sedimo tako uveče, a on će, sutra ženo, mogla bi da mi skuvaš ovo ili ono. Ja se ponekad izbrecnem. Samo misliš šta ćeš da jedeš, a ne pitaš da li mi je dojadilo kuvanje. Što ne kažeš, ženo, nemoj sutra ništa da kuvaš, nego isprži jaja. Ali dosta je što je on to kazao, a sutra naša Zlatka već rano izjutra zove. Mama, danas ćete kod nas da ručate, nemojte da kuvate. Meni je lakše. I tako me prije ona mazi. Mazite i vi mene. Svakog dana mi tata ponešto donese, kao da sam beba. Smokve, urme, čokolade, pomoranđe. Pa za koga smo stekli i za koga živimo, ako ne za vas troje? To i meni imate da zahvalite što se Dragan oženio Zlatom. Ja sam ih prva pozvala k nama u selo. Tu su se i oni verili, hvalila se Lola. Onda sam te grdila i ljutila se. Ali bolje je kad se ne nadaš mnogo, a ono ispadne kako čovek nikad nije mogao ni da zamisli. Hoćemo li na kupanje? Pozva Žarko. Danas će biti vrlo topao dan. Deca su brzo poskakala sa stolica, srećna što će u more. Hoćeš li i ti sa mnom? Pitao je Dubravko Krinku. Ona je osjetila njegov uznemireni pogled i okrete se mami. Mamice, da li bi htjela da malo pogledaš u kuhinju, a ja idem sa njima? Idi, Kriniću, ja neću da se kupam. Neće ni Ljubica, ni prija Mire. Mi ćemo da sedimo u bašti. Šta je to? Telegram? Za koga li je? Gospodji Miri Župančić. To je od Zlatka, uzvikne Zlata. Mora da je Lila rodila. Daj da pročitam. Srećno, dobili su sina, Lili i Vlatko. Sina, uzvikoše svi. Čestitamo, čestitamo. E, ko će sad sa vama prije Miro? Dva unuka. Da pošaljemo odmah telegram u ime svih. Tri prije ostadoše u bašti. Gospođa Župančić je pričala o Vlatku. Krasnu ženu je uzeo Vlatko. Njen otac je apotekar. I Vlatko je s njim u apoteci. Predaće mu apoteku posle. Baš se radujem kako se to svršilo. Sigurno je bio lak porođaj. Ona je mlada i vrlo dobra. Bogati anđeo, a gde je Krinkina mati? Seti se njena rođaka Ljubica. U Beogradu živi. Sada je u Rogaškoj Slatini. Nešto joj nije u redu sa stomakom. A dolazi li kod Krinke? Dolazi. Bila je mjesec dana na njihovom imanju. Dolazi i k meni, kad god sam u Beogradu. Nas dve smo postale prijateljice kao da smo sestre. Kad god dođem u Beograd, ona me posjeti, a ja idem k njoj. Krinka je nežna prema njoj. I meni je to milo. Najzad ona nije ništa kriva, a majka ju je. Zar je lako preživjeti sve što je ona preživjela? Ja bih poludela da mi je neko oteo dete. Hoćete li da skuvam kafu? Možeš, ali samo slabiju. I nemoj da mi napuniš šolju. Evo i našeg prijatelja, znam da će i on hteti kafu. Od onud, od ovud, a ja uvek s vama u društvu, šalio se stari mornar. Pobegoh od jednog devojčeta. Došla na jahtu pa navalila na mene da je vozim. Da me je video Dubravko, ne bi mi dao mira. Smejao se pričajući svoje mornarske doživljaje i o životu u Americi, koje su tri prije uvek rado slušale. Vratili su se u Suton sa izleta jahtom Dubravkovog oca. Mala Anđelka je već spavala u tatinom naručju. On je nosio od lađe do kuće. Glavica ju je ležala na tatinom ramenu. Moja mala curica je zaspala, a sad ćemo da večeramo. Je li Anđelkica gladna? Jesam, jedva je odgovorila zatvorenih očiju. Kad je Anđelka zaspala, znači da je mnogo umorna. Inače, ona je neprestano kočopena. Sad ju je Iva posramio. Mali Iva je išao držeći svog tatu za ruku. Metnućemo ih odmah da spavaju. A vi, tata, čekajte dok ispričamo mami i tetama o vašem devojčetu. Dirala je Krinka svekra. Što sam ja znao ko je ona? Došla i pita me. Jel to vaša jahta? Pokažite mi je. A ja sam kavaljer, kako da odbijem želju jednoj gospođici? Zlata, Lola i Krinka udarišu smeh. Još skapije su veselo žagorile.
Mama, da znaš ko je tatino devojčence, spomenka. Otkud nju da nađete, pljesnu rukama gospođe Branković, zar je i ona ovde? A tako vi, prijatelju, izneverili prije i našli spomenku. Sad je tata došao na red. Ona je oko sviju obletala, i oko Žarka, i oko Dubravka, i oko Vlatka. Dragane, je li tebe gledalo? Ja nju nisam gledao, branio se Dragan. Mora da je čula da je tata bogat. Ne boj se, nije to zbog tvojih očiju, zadirkivo ga je Dubravko. Zamisli, mama, kako je bilo njeno iznenađenje kad smo se mi pojavili na jahti. Ona nije znala da je tata Dubravkov otac. Toliko se zbunila i ušeprtljala, a mislila je da je i ona pođe na izlet. Samo da si je videla kako je Loli i meni drsko prišla i najljubaznije se obratila. Kako si, Lolo? Baš se radujem, Krinka, što te vidim. Nisam znala da je ovo jahta tvoga svekra. Tako je lepa. Kad ste došli? Nadam se da ćemo se vidjeti. Ali najneprijatnije je bilo kad je spazila Dubravka. On ju je tako pogledao da je glavom bez obzira odjurila sa jahte. Boga mi, tata, tebe sad moramo čuvati kao šiparicu. A ona ima merak, kako sam čuo na stariju gospodu. Pričaću ti ja o njoj, o njenim anonimnim pismima i klevetama. Smejući se i zadirkivajući starog mornara, sedoše za večeru. Lolo, dobila si kartu od Ceje, pročitala sam je. Ona će ostati još 10 dana u Vrnjcima. Vrlo dobro joj je. Baš volim. Ja sam je i natjerala da ide u Vrnjce, a posle da dođe na more. Iva je zaspao. Da ga odnesem da spava. Srce moje malo, kako on voli izlete, pa sve gleda u kompas. On će da bude dedin mornar, najlepši mornar. Evice, jesi li namestila postelje? Sve je gotovo. Žarko, i ja ću da legnem. Hoćeš li i ti? Gotovo bih mogao i ja, umoran sam. A malom Janku je sasvim dobro. Vidiš, Zlato, da je pametno što si i njega povela. Bio je vrlo veseo na jahti. Igrao se sa Ivom i Mišom. Miša im je vazdan pričao priče. Trebalo je da ga vidiš, mama, kako Iva i mali Janko slušaju. Hajde, sine, da spavaš, pa sutra ranije da ustaneš. Ja još neću da legnem, bit ću u bašti, reče Dubravko. Ja ću sići kad uspavam Ivu. Krinka ostavi Evicu u spavaćoj sobi da leškari na divanu, a ona siđe mužu koji je sedao u bašti. Tako je lepo veče. Hoćeš li da prošetamo? Pozve muž. Volim da šetam onom alejom pored mora. I meni se ne spava, hajdemo. Dubravko uhvati ispod ruke svoju plavu ženu. Bila je u beloj haljini koju je dosezala do polovine listova i u kojoj je sa svojom plavom kosom ličila na devojčicu. Zastadoše jedan časak. Vidi, Dubravko, kako je lepa naša vila. Volim ovalne lukove vizantijskog stila. Nije obična kao druge vile. Uvek si imao ukusa. Ja sam izradio nacrt za fasade i dao ga arhitektu. Ove stubove od mermera toliko volim. Vidi kako to lepo izgleda u noći. Otmeno i umetnički. Danas nisi bio neraspoložen. Tako te volim kad si veseo. Ja sam uvek veseo kad sam srećan. A znaš li da smo se na današnji dan prvi put vidjeli na moru? Kako je lepa bila ona noć. Nikada je neću zaboraviti. Sećaš se kad sam te dočepala za ruku misleći da ćeš se baciti u more. I tog časa si me uhvatila za ceo život. Jesi li se kad god pokajao što si me uzeo? Dubravka je začuđeno pogleda. Da se pokajem što tebe imam za ženu. Desnom rukom je steže oko stasa i privuče sebi. Ti si moja najbolja ženica. Dok god me budeš volela, bit ću srećan. Ona mu nasloni glavu na rame. Išli su tako zaljubljeni jednu s drugom. More je bilo tiho i srebrnost. Videle su se siluete čamaca. Nebo je bilo puno zvezda. Kiparisi su se ocrtavali na obali. Pevao je negde muški glas, ali je bila pusta. Na jednoj klupici spaziše par. Začu se gitara. Išli su čuteći i uživali u noći. Kako su lepe noći na Jadranu. I mi smo se zavoleli one noći. Šaputala je Krinka. On se naže i poljubio je oči. Kako ga je ova žena uvek opijala nežnošću i lepotom. Uz ljubomoru on ju je još strasnije voleo. Večito željen njene ljubavi.
Dve muške siluete išle su im u susret. Dubravkove oči blesnuše u mraku. To su bila ona dva mladića što pogledaju njegovu lepu ženu. Krinka se priljubi još više uz njega i nasloni mu glavu na rame. Hoćeš li da se vratimo, spava mi se. On se naže i poljubi je među oči. Uzdrža svoju ljubomoru, a osjećao je da su ona dvojica iza njih zastali. Vraćali su se, videše ih, sedeli su na klupi, kao da su hteli da ih sačekaju. Oni prođeše. Mlada žena se obisnula o mišicu svoga muža. Divna je ova plava ženica, prošaputa jedan mladić. Da li su zbilja ovako zaljubljeni? I on je lep čovjek. Jesi li video kako nas je danas krvnički pogledao? Sigurno voli svoju ženu. I ja bih voleo da je moja. Voleo bih je kao ljubavnicu. U braku ne postoji ljubav. Ali oni su muž i žena. Vidi kako ju je zagrli. Odoše da spavaju. Blago njima. Ovako doći na more bez žene ne vredi. Mladić se proteže na klupi. Nego video sam spomenku. Hajde da je nađemo. Večeras ću ja sa njom, a sutra je ustupam tebi. Kakva spomenka, otrcala se. Video sam jedno lepše devojče. Opasno se pogleda. Tu ću da razvijem akciju. Pogledaj, eno, ono dvoje na balkonu. Hajdemo u inat pored njihove vile. Mladici su se približavali, spremni da bace bezobrazan pogled, ali mladi muž obuhvati ženu oko pojasa i uzbuđen njenim mirisima odvede je u sobu. A dva mladića ostadoše zaplenuta i tužna lica. Udaljavali su se od te lepe bele vile, gde nikakvi pogledi i uzdasi nisu mogli da uznemire ljubav jedne srećne supruge i majke.